Bojani Belivuk, Tanji Miljković, kao i nevoljenoj tašti Snežani Đorđević i nevenčanoj supruzi člana grupe Filipa Ivanovskog, zaplenjena imovina. Dok oni koji su najglasnije zagovarali proteste upadljivo ćute na potez države iz udruženja Kreni promeni pozivaju na proslavu pobede. Pojedini političari traže razloge da se nastavi s pobunom. Šest meseci posle blamaže u Afganistanu, Pentagon nabavlja 13 novih borbenih brodova, dve nuklearne podmornice, desetine aviona. Roditelji učenika prvog razreda 14. Beogradske gimnazije ljuti zbog videonadzora, najavljuju proteste i pitaju nadležne da li je to obrazovna ustanova ili vaspitno-popravni zavod. Domaću javnost potresla je vest da je mlada influencerka okončala život nakon višegodišnje borbe sa uvredama koje je dobijala preko društvenih mreža. Godišnje se ulovi čak do 100.000 zeba, uglavnom ih love na lepak, što je brutalno jer mnoge ostaju bez delova tela ili uginu od stresa i povreda. Na ilegalnom tržištu cenjeni su primerci sa očuvanim perjem. Gledalci, eto, došao i taj petak, 10. decembar. I odmah je mnogo lepša atmosfera i ovde kod nas u studiju. Jeste. Dobro jutro, dragi gledalci. Verujem da ste se razbudili, skuvali prvu kafu. Ukoliko ste sinoć imali sportsko veče, evo da čestitamo pre svega Goranu. To su podršnjaci, dobro, da, čestitamo. Olja, čestitam ja. Plasmanu, Partizanu u narodnu rundu Lige konferencije. Dobro, zahvaljujem se. Jeste da je 16. finala, Zvezda u osmini finala, ali dobro, bitno da su oba kluba u Evropi i dalje i da ćemo na proleće gledati i Zvezdu i Partizan. Sad si upropastio sve, jer sam htela zapravo da ti prepustim tu čast da imaš privilegiju da prelistavaš Kurir od poslednje strane, ali pošto si rešio da pričaš o razlomcima, sad ćemo čuti sve ostale teme koje smo pripremili za danas. Biće trenutka, dragi gledalci, tokom emisije i tekako da posvetimo pažnju i Zvezdi i Partizanu. Malo više Zvezdi, jer naravno ipak je veći uspeh. Dakle, danas je petak, 10. decembar. Dobrodošli u našu redakciju. Ovo su teme koje smo pripremili za danas. Da. Sad, kako se posle ovakvog jutra i ovakve najave prešaltati na ozbiljnosti, na ozbiljne teme kakve nas očekuju? Takav je posao. Uspećemo, naravno. Suprug je vođa najsurovijeg klana, tako možemo joj reći, u regionu, Veljka Belivuka i Marka Miljkovića, kao i Belivukova tašta, uhapšene su juče zbog sumnje da su prale novac koji je kriminalna grupa zaradila od šverca droge, otmica i ubistava. Osim Bojani Belivuk, Tanji Miljković i tašti Velje Nevolje Snežani Đorđević, lisice su stavljene i Mariji Milutinov, nevenčanoj supruzi optuženog pripadnika te kriminalne grupe Filipa Ivanovskog. Ovo je bila tema i jučerašnje emisije Usijanje. Apsolutno je jasno da kada postoji ogromna razlika između načina života bilo kog pojedinca i njegovih legalnih prihoda, da se može posumnjati da se ostatak te razlike stiče na nelegalan način. Dakle, za tužilost će biti veliki izazov da dokaže da su oni znali ili morali znati da je novac koji je plasiran preko njih u legalne tokove, novac koji proističe iz krivičnog dela. Naravno, njihovo legitimno pravo je da koncipiraju svoju odbranu onako kako oni misle da je to najcelishodnije za njih. Možemo sada da kažemo da je pranje para srpski domaći specijalitet. Toliko je para se pere oprane poslednjih nekoliko deceni da to praktično je neverovatno i toliko je to odmaklo i usavršeno da jednostavno upravo podneblje na kojem žive i Veljko Belivuk i Miljković i ostali članovi njihove bande i tekako im pogoduje jer su već usavršeni metodi. Zahtevi koji su postavljeni kao povod za protest na okupljanja i blokade saobraćajnica su prihvaćeni i ispunjeni, ali pojedini akteri, pre svega politički, pronalaze razloge da se i ove subote
nastavi s pobunom. Dok političke stranke i pokreti koji su najglasnije zagovarali blokade upadljivo ćute na potez vlasti da usliši protestne zahteve i najavu organizatora da time i blokade prestaju, iz udruženja Kreni promeni pozvali su građane da u subotu u 14 sati umesto na autoputeve i mostove dođu na Trg Republike u Beogradu i trgove širom Srbije na proslavu pobede. A američka armija je na dobrom putu da za narednu godinu dobije najveći budžet u svojoj istoriji, 778 milijardi dolara, što je za oko 5% više nego prošle godine. Ovaj iznos je velikom većinom odobren u predsjedničkom domu Kongresa, nakon čega se očekuje glasanje u Senatu, koje bi trebalo da bude formalnost pre nego što zakon potpiše predsjednik Biden. Izglasavanje budžeta, koji je za 25 milijardi dolara veći nego što je to tražila administracija Josefa Bidena, dokaz je da povećanje potrošnje ima veliku podršku obe političke stranke i među demokratama i među republikancima. A video nadzor u učionicama 14. Beogradske gimnazije razljutio je grupu roditelja učenika prvog razreda, zbog čega je čak najavljen i protest, jer, kako kažu, ne žele da im deca pohađaju nastavu u reality školi. Ljutiti roditelji obratili su se kabinetu ministra prosvete, Kancelariji poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, predsedniku foruma Beogradske gimnazije, kao i medijima. U dopisu su naveli da je razumljivo da kamere nadziru školske hodnike i dvori, ali da njihovo prisustvo u učionicama predstavlja grubo kršenje ljudskih prava i sloboda. Kristina Kiki Đukić, jedna od najpoznatijih srpskih youtuberki i influencerki, sebi je oduzela život zbog, kako je navela njena bliska saradnica i drugarica, nemogućnosti da se izbori sa bulingom, odnosno nasiljem na društvenim mrežama. Javnost je o tome obavestila njena prijateljica i koleginica Laura Tešanović. Ona je na društvenim mrežama objavila nekoliko poruka upućenih prijateljici, a potom se dosta Kikinih fanova također na sličan, potresan i emotivan način oprostilo od nje. Više informacija o ovome ima i naša Ivana Jovanović. Jeste, tako je. Jedna od najpoznatijih youtuberki kod nas, gejmerki i influencerki Kristina Kika Đukić, izvršila je samoubistvo u sredu u kasnim večernjim satima u svom iznemljenom stanu na Obilićevom vencu u Beogradu. Kako si i rekao, Gorane, ona se mesecima unazad borila sa bulingom, odnosno cyberbulingom. To je vid društvenog nasilja. Šta je tačno uzrokovalo njeno samoubistvo? Vjerojatno će kasnije istraga pokazati. Pre samo nekoliko dana ona objavila i svoj poslednji video na YouTube-u, svojim fanovima se obratila tada i ništa nije ukazivalo da će doći do ovako nesrećnog slučaja. Ona je tada započela Squid Game, koja je planetarno popularna igrica, južnokorejsko ostvarenje koje je samo za mesec dana postalo toliko poznato i hit i broj jedan u svetu. Međutim, ta igrica nosi i puno nasilja u sebi. Naime, ovu igricu igra 456 učesnika. Oni navodno imaju neku vrstu dugovanja, moraju da ispune određene zadatke. Ukoliko ih ne ispune, po znacima navoda, bivaju ubijeni. Zato stručnjaci kažu da je izuzetno opasna igrica i da ne bi trebalo mladi da se bave njome, ali eto, desilo se šta se desilo. Ona je na kraju te igrice, pre samo 5 dana, također se pozdravila sa svojim fanovima i rekla: vidimo se u sledećem klipu. Dakle, ništa nije ukazivalo da će ona sebi da oduzme život. Verovatno će i kasnije istraga pokazati da li je uzrok ova igrice ili je Kristina Đukić imala i nekih drugih problema. Ono što je definitivno jeste da nje više nema, da je za nju kasno, ali nije kasno za svu ostalu decu. Treba da razgovaramo sa njima i onda kada im se ne razgovara, da oslušnemo eventualno koji su njihovi problemi, šta oni to osjećaju, a pre svega treba da im damo mnogo ljubavi kako bi se lakše izborili sa svim nedaćama koje nosi detinjstvo. Mi se u sledećem uključenju bavimo nekom drugom temom.
A članovi tima za borbu protiv krivolova iz Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije od 3. do 5. decembra istraživali su nezakonito hvatanje i posjedovanje divljih ptica pevačica i trgovinu njima na jugu Srbije. Za svega 3 dana pronađeni su dokazi za 34 slučaja kršenja zakona, a u 3 navrata policija je postupala nakon prijava, navodi se u saopštenju dostavljenom kuriru. Kolika kazna čeka one koji se bave krivolovom i koje su sve vrste zaštićene, reći će nam naš kolega Predrag Žambog. Dobro jutro, Peđa. Dobro jutro, Olja. Dobro jutro, Gorane. Dobro jutro svim gledalcima Kurir televizije. Da, kao što si rekla, ja danas neću biti besposlen uz ovu kafu i neizbežan Kurir svako jutro, nego ću obraditi temu koju su već uradili naše kolege iz Printa, a to jeste krivolov. Naime, hvataju ptice, pevačice i prodaju na crnom tržištu od 250 do 5000 dinara. A procenjena kazna je do 3 godine zatvora ili 30.000 dinara, ali nešto više o ovoj temi čućemo u drugom satu našeg jutarnjeg programa, odnosno oko 8.20 časova, kada ću se ja uključiti iz Saveza za borbu, to jest Saveza za očuvanje ptica i prirode, tako da će nam oni reći nešto više kako je stanje sa krivolovom u Srbiji, koliko se ptice zapravo krivolove i koje su propisane kazne. Studio. Hvala, Peđa. Da, mene jutros, iskreno da budem, probudila kišica. Ne znam tebe, Olja, kad si ti ustala, ali bilo je kišovito u Beogradu rano jutro. A kakvo nas vreme očekuje ovog posljednjeg radnog dana u nedelji i uopšte kakav će vikend biti, reći će nam naša Jelena Kovačević, koji želimo dobro jutro. Dobro jutro, Jelena. Dobro jutro, Olja. Dobro jutro, Gorane. I dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, Gorane, evo, posljednji radni dan u nedelji i vikend koji je pred nama dočekujemo uz oblačno vreme i mestimično s kišom, a i snegom. U prepodnevnim časovima gotovo da će u svim delovima Srbije biti padavina, dok se posle podne očekuje prestanak i delimično razvedravanje koje, nažalost, neće dugo trajati. Već uveče i tokom noći ponovo stiže na oblačenje sa kišom i snegom. Jutarnja temperatura širom Srbije od 0 do 4, a najviša dnevna od 3 stepena do 8 stepeni. U Beogradu će biti kiše povremeno u jutarnjem delu dana, a posle podne, ono je malo lepše informacije, bit će bez kiše. Maksimalna temperatura u Beogradu za danas do 4 stepena. Trenutno je 3 stepena, hladno je, sipi kiša, zato se dobro opremite pre nego izađete na ulice grada, kišobran obavezno uz sebe, a mi se vidimo ponovo u drugom satu redakcije sa novim informacijama o vremenu. Ne sećam se. Da, sad dok je Jelena pričala vremensku prognozu, Goran i ja smo shvatili da smo se mi juče opkladili zajedno sa Anastasijom kada će pasti prvi sneg, a niko nije rekao koja je vrednost te opklade. Samo znam da ću ja dobiti tu opkladu. Pa dobro, Gorane, to ćemo još da vidimo. Sačekajte i taj 19. decembar, odnosno Svetog Nikolu, pa se mi vidimo 20. ovde u studiju da porazgovaramo o tome. Nego moram ti priznati da ti je simpatično da četkica ovde porazgovaramo. Ili, kako bi ti meni rekao jutros, možda dobiješ 16. čokolade. Hoćeš tako da se kladimo? Pa bolje osminu. Pa ne, ja bih ti dala ipak 16, pošto smo Partizani ušli u 16. Zato što Partizan u 16, da. A ja te bio smenio zato što Zvezda u smeni. Tako je. Nek bude i tako. Slažem se. Ti častiš, da kad vam ide bolje. Nek uđe i u polufinale, pa tamo daći ti, ako treba i pola čokolade i celo čokolade za ono finale. Ali pazi, ako ti i Anastasija i ja damo po 16, to je onda tako reći osmina. Dobro, da. Dve šestnestina. Elem, ajde da... Lepa ti je četkica. Dobro, da, to je poklon danas uz Kurir, višenamenska četkica. Ja mislim da bi ovo moglo da posluži za neke kolače ili premazivanje kiflica. Mislim da je premazivanje kiflica, ali ja mislim da točno i piše zašto je namenjena, ali pa da, premazivanje kiflica. Ja bih je za to koristila. Dušo, što da ne, neko može i za tehničko, za likovno obrazovanje da posluži. Ti si nešto umetnički nastavljen danas. Pa izgledaš tako, moram ti reći. Kao slikar neki. Da, moram ti reći. Ali mi platno i ulje. Elem, to ćete vidjeti sada i na naslovnoj strani. Dakle, ovo je jedan od poklona, drugi poklon je dodatak TV ekran. Ali ovo su takođe i teme koje su naše kolege pripremile za danas. Iz rubrike Hronika izdvajamo tekst sa naslovom Krvavi novac. Oprale milion evra od kriminala. Uhapšene supruga i tašta Veljka Belivuka, kao i žene Marka Miljkovića i Filipa Ivanovskog. A centralna tema na naslovnoj strani jeste tragičan kraj youtuberke. Kika se ubila zbog sajber torture, nije izdržala strašne uvrede i pretnje na društvenim
mrežama. I pričat ćemo naravno o ovoj vrlo, vrlo važnoj temi u nastavku emisije, zato što donekle smo svi svesni da postoji taj cyber bullying i cyber tortura, ali mislim da ne shvatamo dovoljno ozbiljno. Da, nasilje na internetu ostaje u virtualnom svetu. Upravo tako je. Doduše, i pričali smo mi prethodnih dana i nasilje na internetu je prisutno u raznim oblicima. Evo, ovo je uzrok i posledica jednog od tih oblika. Nažalost, zaista trebalo bi više diskutovati i pričati na ovu temu koja očito pogađa one najmlađe. Da, jer mislim da danas deca misle da taj jedan komentar na YouTube-u ili na društvenim mrežama ne znači mnogo, ali očito da nekima znači. Dakle, rekla sam već da danas u Kurir dobijate i dodatak TV ekran, a znate da će ga naša Anastasija prelistavati u trećem satu, ali pored toga, sada ćemo saznati šta je još pripremila za treći sat današnje emisije. Dobro jutro, Anastasija. Dobro jutro. Dobro jutro, dragi moji, dobro jutro. Na što želiš da se nadovežeš? Pa mnogo je tema koje bih sada mogla da se nadovežem. Ako počnemo od onih 16-ina, na primer, to bi moglo postati uskoro 8-ina, tako da polako vidjet ćemo. Možemo i na Nikoljdan da se nadovežemo i na sneg, ono i na sve ono što smo se opkladili. Dobro, rekla Olja, hajde da sačekamo da prođe 19. pa je tu 20. pa ćemo da vidimo u šta, mislim, kao razmišljam sada ovako javno, u šta bismo mogli da se kladimo. Nismo ništa postavili kao neku osnovu, ali dobro, bitno je da se igramo. Pa moramo da odlučimo, znači do početka tvog sata, u 9 sati moramo definitivno da presečemo i da odlučimo u šta ćemo se. Da, moramo da zaokružimo ovu nedelju sa tim, pa da čekamo taj sat. Može, dogovoreno. Padne već sad u nedelju i onako pošteno za beli. Nikom ništa. Nikom ništa. Dogovorit ćemo se, da to vrijeme. Ako u nedelju? Idemo na sankanje. Pa rekao je... Nije on priča za sledeću nedelju. Aha, dobro. Ništa, idemo na grudvanje. Da, idemo na svi zajedno. Odu Vlajkoviću. Može, dogovorimo. Dogovoreno, danas pre trećeg sata ćemo smisliti u što ćemo se kladiti. Bitno da mi igru postavimo, a detalje neke to ćemo mi palo na stranu naknadno. Ali ono što smo sigurno postavili danas u trećem satu, pre svega to je povratak na muzičku scenu Indire Radić i ona je malo razgovarala sa nama, pa ćemo otkriti gde je bila sve ovo vreme, zašto je dugo nije bilo. Znate da neko vreme nije nastupala, sinoć je održala koncert, odnosno nastup u jednom lokalu u Beogradu, Beograđani su uživali uz nju, tako da smo videli i vidjet ćemo danas u trećem satu kako je to bilo. I danas u tom našem trećem satu otkrivamo i kao što se danima bavimo temama kako je to bilo 80. godina na žurkama i tako dalje. E pa otkrićemo danas u kakvom su zaista odnosu bili Brena i Šaban Šaulić. Ako ovo nije bilo dovoljno razloga, mislim da jeste. Evo šta vas još čeka u trećem satu i još nekoliko razloga. Šta povezuje Anu Bebić i Angelinu? Bata Spasojević, gost redakcije. Vraćamo se aktuelnostima i možemo da kažemo dok oni koji su najglasnije zagovarali proteste ubedljivo ćute na potez države, mislimo na povlačenje zakona o eksproprijaciji, iz udruženja Kreni i promeni pozivaju na proslavu pobede. Pojedini političari traže razloge da se nastavi s pobunom. Na društvenim mrežama kruži anoniman proglas da blokada autoputeva i ostalih važnih saobraćajnica bude i ove dolazeće subote 11. decembra. Međutim, iza takvih proglasa ne stoji ničiji potpis konkretno, niti naziv organizacije. Jasno su se oglasili samo iz udruženja Kreni i promeni koji su pozvali građane da u subotu, dakle sutra u 14 sati, autoputeve i mostove dođu na Trg Republike u Beogradu i trgove širom Srbije na proslavu pobede. A naši gosti ovoga jutra su advokat Aleksandar Radivojević. Dobro jutro i hvala vam što ste došli. Dobro jutro. I tu je narodni poslanik Aleksandar Čotrić. Dobro jutro i hvala i vam što ste došli. Dobro jutro. Gospodine Radivojeviću, moramo prvo vama kao pravniku da uputimo nekoliko pitanja, da nam razjasnite, jer mi se čini da i dalje u javnosti možda nije baš najjasnije sve u vezi sa ova dva sporna zakona koje su izazvala ove proteste. Dakle, zakon o eksproprijaciji je sada povučen, doći će do nekih izmena kako je predsednik najavio, ali šta se dešava sa zakonom o referendumu u ovom trenutku? Zakon o referendumu i narodnoj inicijativi, kako glasi njegov pun naziv, je stupio
na pravnu snagu. On je potpisan od strane predsjednika, prethodno usvojen, prošla je ta kompletna javna rasprava i on je jednostavno na pravnoj snazi. Ono što se sada dešava, to je zapravo procedura izmene i dopune tog zakona. Taj zakon je saglasan sa Ustavom. Ja zaista ne vidim ni zašto je bilo, kakve polemike bilo oko tog zakona. Ono što je veliku pažnju pobralo u tom zakonu, to je način na koji je donošena odluka o razno raznim referendumima koji su mogli da se raspišu, dakle, na raznim nivoima od Republike Srbije, pokrajine, lokalnih samouprava i tako dalje. Ono što je, kažem, pobralo veliku pažnju, to je način kako se do odluka dolazilo. A zakon je predvideo samo ono što je zapravo predviđeno u Ustavu i on nije mogao biti stroži nego što je strog Ustav. A to je najkraće rečeno da odluku na referendumu donosi većina izašlih birača. Dakle, ne više kao što je ranije traženo većina, kao što je recimo bilo u onim starim rješenjima za Ustav, većina upisanih birača ili većina onih birača koji da bi se ostvarila mogućnost, odnosno da bi uspeo referendum, tražilo se da izađe više od polovine. U ovom momentu ne. Znači, koliko god da izađe birača, polovina onih koji su za ili protiv, da kažem uslovno rečeno, pobeđuje na tom referendumu. Što se tiče ovog drugog zakona o eksproprijaciji, koji je također vrlo, vrlo značajan, on je vraćen u proceduru, odnosno predsjednik je kao neko ko ima takva ovlašćenja, to je najjednostavnije ustavno njegovo ovlašćenje, odbio da potpiše taj zakon. Kad predsjednik odbije da potpiše taj zakon, on se vraća podnosiocu zahteva, podnosilacu zakona, zapravo podnosilac vlada. Za sada, koliko ja imam informacije, to će gospodin reći detaljnije. Dakle, ne znam da li je iznela taj zakon u skupštinsku proceduru. Taj zakon je imao dosta manjkavosti. Prva je bila ta da nije bilo široke javne rasprave. I imate zaista, da pohvalim našu advokatsku komoru Srbije, dakle, imate jedan vrlo dobar otvoreni poziv advokatske komore od pre možda čak mjesec dana predsjedniku da ne potpiše zakon sa vrlo decidiranim, jasnim, pravnim stanovištem šta su propusti toga. Da. Jedan broj advokata je učestvovao u ovim protestima u prethodnom periodu u vezi sa ovim zakonima. Da li su ti protesti vezani za ova dva zakona? Ja mislim da malo stručnjaka razume i ovaj deo o kome ja govorim i deo koji se tiče načina donošenja zakona i svega ostalog. Ono kako ja razumem ove proteste, to su prvenstveno ekološki protesti. I ono što, ako kao građanin ove države, mogu da kažem, dakle, ti ekološki protesti imaju jako puno opravdanja. U zemlji Srbiji svako od nas zna kako težak, zagađen vazduh živimo i ono, ako je već predsjednik smogao snage da ne potpiše ovo, smatram da bi i vlada možda mogla da smogne snage pa da izvrši kompletnu rekonstrukciju ministarstva ekologije. Jer do sada smo mi imali ministra ekologije u kojoj niko nema poverenje. Iskreno pa, vam kažem. Nekada nismo ni poznavali baš. Pitanje ekologije, malo to tako je. Nije se ne pričalo nešto. Druga stvar, ako pitate ministra ekologije što uopšte znači ekologija, ne verujem da će baš znati, osim ako mu naravno njegovi saradnici to ne objasne. Ono što bih ja voleo kao građanin, bez upletanja u politiku bilo šta oko toga, to je da za ministra ekologije, očigledno je to vrlo važno ljudima u Srbiji, da za ministra ekologije bude postavljen neko ko je zaista predan i ko voli ekologiju, ko se bavi time, ko je uradio nekakve naučne radove, u koga će ljudi imati poverenje. Ogroman problem je ekologija. Mi pričamo sada o tom Rio Tintu. Znate li kakav je problem, recimo, u Kolubarskom basenu. To je oljušteno kao jabuka. Evo, izdvojen je veliki novac za narednu godinu, ali pre nego što pričam konkretnije na tu temu, da damo reč i gospodinu Čotriću i lepo ste prebacili lopticu, da kažem tako, šta sada možemo zapravo da očekujemo o zakonu o eksproprijaciji? Kakvi su naredni potezi Skupštine?
Pre svega, dobro jutro. Dobro jutro, naravno. I želeo bih da kažem najpre da danas imamo sednicu Skupštine na kojoj ćemo razmatrati predložene izmene i dopune zakona o referendumu i narodnoj inicijativi. S obzirom na to da je uočeno i predsjednik je na to ukazao da je potrebno u zakonu koji smo pre samo nekoliko dana usvojili izmeniti nekoliko članova i odredbi. Dakle, one se odnose pre svega na to da ne postoji obaveza za plaćanje overe potpisa koja je bila predviđena u iznosu od 40 dinara. Predstavnici predlagača, pokretača inicijative o referendumu će imati mogućnost da odrede svoje predstavnike u ta tela koja se bave procesom referenduma. Zatim predviđeno je da Skupština ne može da menja odluku koja je doneta na referendumu u 4 naredne godine i također nije moguće ponovo pokrenuti kroz referendumsko pitanje temu koja je jednom već odlučena također u naredne 4 godine. Dakle, to su... To je ono što stoji na papiru. Koje... A šta možemo da očekujemo sada i u, da kažem, u praksi, konkretno na sednici koju ste vi najavili? Pa evo, ja očekujem da ćemo danas već da glasamo i da usvojimo ove predložene izmene i dopune koje su stigle od vlade, a kažem još jednom na inicijativu predsjednika. A kada je reč o zakonu o eksproprijaciji, ja ne verujem da će on uskoro da se nađe na dnevnom redu parlamenta, možda čak ne i u ovom sazivu, s obzirom na to da ćemo mi raditi do polovine februara, posle toga dakle, počinje izborna kampanja koja bi trebalo traje najmanje 45 dana, s obzirom na to da su izbori zakazani kao što znamo za 3. april. I kao što je gospodin Radivojević ukazao, zaista je potrebno otvoriti jednu širu javnu raspravu o tom zakonu. Predsjednik ukazao koje su to njegove manjkavosti. Osnovna je da je izuzetno bio kratak rok za građane koji bi trebalo da se izjasne o predlogu o eksproprijacije njihove imovine. Taj rok bio samo 5 dana. I dakle, kada se suprostave, ponekad dođe do toga javni i privatni interes, prvobitno je bila intencija da primat ima taj javni interes s obzirom na, izgradnju puteva i drugih objekata, pruga koje se grade na imovini nekih građana. Dakle, mislim, evo samo i time ću završiti, da će se dakle, najprije otvoriti rasprava, da će se uvažiti mišljenja struke, građana koji su neposredno zainteresovani, a ostaje sigurno za sljedeći saziv parlamenta razmatranje izmjena tog zakona. Složili smo se svi i zapravo složit će se i mnogi gledalci da je ekologija zaista bitna tema u društvu, pa naravno i kod nas i da bi trebalo zaista više da se priča na svim nivoima o tome. E sada, osnovni, da kažemo, uslovi protestanata su ispunjeni kada je reč o ekologiji, to su one dve stavke. Da li sada, sutra je ta subota, treba da se nastave i da li očekujemo nove proteste u sličnom obliku ili u nekom drugom obliku? Šta vi? Ja nisam političar zaista i ne znam u kom pravcu će ići ti protesti i šta će se sve dešavati. S obzirom da su ispunjena ta dva uslova. Ono što meni smeta to je politizacija tih protesta. Ono što mislim da bi samim protestima, jer ja intimno verujem da ti protesti mogu da urode plodom, ali taj plod treba da bude intervencija u ekologiji. I rekao sam već da zaista smatram da bi vlada morala za svog prvog čoveka, ministra ekologije, da postavi nekog entuzijastu koji će to da radi. Šta će biti sa tim? Ta građanska inicijativa, ti protesti koji govore o onome kakva je volja u narodu, šta narod zapravo želi. Ne verujem tamo da su to sve organizacija opozicije i tako dalje. Moj savjet bi njima bio, ako smemo uopšte da se mešam u to, je da se ograde od opozicije. I od pozicije i od opozicije. Znači, ono što hoće ljudi koji su organizovali taj protest,
a opet kažem, vrlo malo ljudi razume i ove zakone i sve ostalo. Oni su zakoniti, kažem, pročitajte i odluku komore i stručnu javnost oko svega toga. Ali ono što mislim da treba da izrode ti protesti, jer mora vlada da osluškuje bilo naroda, to je da se zaista uradi potpuna reforma ekologije, da se uradi način tako što će ministar ekologije biti neko u koga će ljudi imati poverenja. I kada kažu mi moramo imati rudnike, vi kada krenete od Beograda preko Stepojevca, Ibarskom magistralom, ako se iko vozio skoro, vi osetite tamo onaj užasni miris koji štipa za oči. Ako pogledate preko Googla taj deo kako izgleda, on izgleda kao oljuštena jabuka. A postoje propisi koji kažu kada jalovište prestane sa radom, vi ga morate opet vratiti u prvobitno stanje. Verovali ili ne, recimo, Kolubara je to uradila jedan jedini put pre nekih 10 ili 15 godina i to savršeno funkcioniše. Vi imate tamo... Dakle, moguće. Nije ne sasvim je moguće, ali ono što ja mislim, ne želeći da kritikujem, da politizujem opet celu stvar, potpuno sa van politike, i imam mišljenje o političarima lošije nego što ga govorim. Znači, uz izvinjenje. Naravno, zaista je moguće, ali to treba da bude neko ko će imati integritet i za koga će ljudi verovati kada on kaže, recimo... Imate utisak sada, evo, baš kada je počelo sve ovo sa protestima, krenula je ta priča da je nama sada bolji životni standard, pa se bavimo ekologijom. Jer mislite da je ovo sada pitanje trenutka da je ekologija postala nešto mnogo bitna ili nam je bila bitna? Ekologija je neophodna, ona je bitna, jer vi imate bolesne ljude koji su direktna posljedica toga što zagađenje postoji. Imali smo ranije periode manje demokratske u kojima je država jednostavno donosila odluke. Nama treba ugalj, treba nam jeftinija struja, mi imamo resurse, treba nam da se to eksploatiše. Ljudi koji žive na tom delu gde se eksploatiše nisu napustili taj deo jer imaju najviše plate u Republici Srbiji, ali ne možemo konfrontirati te dve stvari. Znači, opet kažem, ja mislim da bi sa jednim dobrim potezom, sa jednim pravim ministrom u kojeg bi ljudi imali poverenja, znači ne neki parčik koji će biti poslušnik ne znam koje partije i onda samo govoriti lepe stvari, slikovite, o ne znam kome će staviti pluća, naša deca i tako dalje, nego neko koga će ljudi imati poverenja i koji će da kaže na današnji dan na mernim mestima je tako, mi smo uradili to, to i to, pa kada kažu ovde hoće da kopa Rio Tinto, kad on ode i kaže može ali da se to ogradi, može ali da se to uradi, onda će mu ljudi verovati. Da to ima neko, da. Ako vam sad ode ministar tamo, ljudi prvo ne znaju ko je ministar, da ne kaže ministarka, a drugo, pogledajte background tih ljudi koji se bave ekologijom. Oni su dobili taj resor uslovno rečeno kao nagradu. Sad kad ste sve ovo rekli, mi moramo da pitamo onda i gospodina Čotrića, kakav je plan, evo vi ste rekli, dakle, teško da će ovaj zakon o eksproprijaciji biti u sastavu ove vlade ponovo na razmatranju. Dakle, izbori su pred nama, sada kada je ekologija postala jedna od možda najvažnijih tema koje brinu naše građane. Pričali se o tome kako će neka buduća vlada razmatrati i rešavati ovaj problem? Pitanje ekologije, odnosno životne sredine, je zaista i možda najvažnije pitanje uz pitanje natalitetne demografske politike. I to je pitanje u kojem se sada više govori. Dakle, ono je od uvek bilo značajno i mnogi problemi su decenijski i nasleđeni. I mislim da se krenulo u njihovo rešavanje. S tim da moramo da budemo svjesni da proizvodnja svake vrste energije nije potpuno čista i da na neki način zagađuje životnu sredinu. Pa kada je i reč o dobijanju struje od vetrogeneratora ili kada je reč o korišćenju ovih baterija koje se koriste automobilima na hibridni ili elektropogon, i to na neki način ugrožava životnu sredinu, jer evo upravo sada je aktualizovano to pitanje da li treba otvarati rudnik gde će se kopati ruda od koje će se dobijati litijum koji se upravo koristi za tu takozvanu čistu zelenu energiju za ugradnju u akumulatore, u automobile za električni pogon. Dakle, i na taj način dolazi do zagađenja. Postoji ta agenda Evropske unije da
bi trebalo da u narednom periodu budu zatvoreni rudnici uglja koji neosporno izbacuju mnogo ugljen dioksida i stvaraju efekt staklene bašte što dovodi do globalnog otopljenja. Mislim da će sigurno to pitanje biti sve više u fokusu. Slažem se da bi ovim pitanjima trebalo posvetiti veću pažnju. Ja verujem da će već u narednoj vladi... Kako ocenjujete dosadašnji učinak ministarstva? Pa nije loš. Dakle, možda nije dovoljno to predstavljeno u javnosti na pravi način šta je urađeno. Mnoge deponije su uklonjene, dakle, koje su predstavljale... Dobro, nije problem koji može da se reši od danas do sutra, ali kada je reč o Rio Tintu, pa ništa nije već urađeno. Dakle, mi ne možemo da govorimo sad o konkretnom problemu da je sada tamo ugrožena životna sredina, zato što pravi radovi nisu zaista ni počeli. Pitanje da li će i kada i na koji način, ako i dođe do njih, to će biti, dakle, uz izjašnjavanje građana na referendumu, uz poštovanje najviših ekoloških standarda. Tako da je ovo pitanje, zaista slažem se, ispolitizovano, nepotrebno. I onda, vidite, koriste neki političari iz opozicije tu opravdanu zabrinutost ljudi za ekološka pitanja, manipulišu tim pitanjem i onda, evo, oni najavljaju da će da nastave proteste, iako je su ispunjeni zahtjev. Osnovna dva ta zahtjeva, zapravo jedina su ispunjena. Znači da je protest politizovan i da zaista postoje taj politički paravan. Da je tu predsjednik zaista upravo kad je rekao da je on meta, da je on cilj da traži njegovu smenu na tim protestima, a da je ovo samo maska, jedna kulisa, to pitanje ekologije. Naravno da je mnogo ljudi opravdano zabrinuto, ali se koristi, manipuliše. Dobro, evo vidjet ćemo već koliko sutra u kojem broju će ljudi uopšte izaći na ulice. Hvala vam najlepše na izvor. Hvala vam. Hvala puno. A čujte sad ovo, liter magarećeg mleka košta i do 50 eura. Iskreno nisam nija znao. Dobro. Malo je magarica u našoj zemlji, a zašto je to tako, to ćemo saznati u mestu gde je magarac brend. Da, i više o tome će nam reći naša Aleksandra Plavšić. Aleksandra, dobro jutro. Dobro jutro iz specijalnog rezervata prirode Zasavica. Ja ovde ispred sebe imam najskuplji sir na svetu. Verovali li ne, ovoliko sira košta 50 evra. E sad, zašto je to tako i zašto je magareće mleko i svi ovi proizvodi od magarećeg mleka tako skupo, ali pre svega zbog čega su specifični, posebni i zdravi? Pričamo sa Jovanom Vukadinovićem, aktivistom pokreta Gorana. Jovane, u čemu je tajna ovog magarećeg mleka i sira? Pa verovatno ovo uključenje nije dovoljno dugačko da bi mogao sve da objasnim ove prednosti, ali probat ću najkraće. Da počnemo od mleka koje su još iz drevnih vremena stari Rimljani i Grci koristili za lečenje mnogih bolesti. Prvobitno je krenuto sa kožnim bolestima. Nije se bez razloga Kleopatra kupala u magareće mleku da bi imala tu mekoću i očuvanost kože. Druge prednosti su za sve respiratorne bolesti se koristi magareće mleko u svom izvornom obliku, bez zagrevanja, bez prokuvavanja, zbog toga što je, za razliku od kravljeg mleka, ona gotovo da uopšte nema magareće mleko bakterija. Koristi se za sve respiratorne bolesti, a u našem narodu je poznato od davnina kao lek za onaj takozvani magareći kašalj, dugotrajni, uporan, najbolji lek za to. Zatim, koristi se za poboljšanje imuniteta, što je sad veoma aktuelno i dosta ga prodajemo zbog toga. Naprimer, od razliku od kravljeg mleka, ono 60 puta više ima C vitamina nego kravlje mleko. Zatim se za oporavak posle bolesti, za sportiste, za oporavak posle teških i napornih treninga ili takmičenja, isto je veoma važno. Jedna od još korisnih stvari kod mleka je zato što je magareće mleko najsličnije majčinom mleku. Ima od 0,5 do 1% mlečne masti i to je jedino mleko koje se direktno može dati kao zamena za majčino mleko. Kravlje mleko je za bebu od 25 kila za tele, tako da ne bi moglo. I možda još jedna značajna, postoji značajan procenat beba koje su intolerantne na kravlje mleko kad treba zamena i onda je
to moguće davati u tom izvornom obliku i mnoge klinike imaju još uvek u svom sastavu farme sa kojih uzimaju direktno magareće mleko i daju bebicama. Kada pogledamo sve ove magareće proizvode, zaista ih ovde ima dosta. Pored ovog sira postoji neki kozmetički, da kažem, segment cele ove priče. Zastavica je brandirala, da kažemo, magareće mleko. Magarica je zaista sada malo kod nas, ako se ne varam, u Srbiji i ovde je ideja da se to vrati. Pa jedna od naših najvrednijih stvari što smo mi to balkanskog magarca kao rasu sačuvali. Mi imamo preko 300 muznih magarica i mi smo druga farma po veličini u Evropi. Samo je Monte Baduco u Italiji veća od nas. Pretpostavlja se da nema, da je značajno manje od 1000 zastupljeno magaraca, balkanskog magaraca u Srbiji. Tako da je naša velika uloga u spašavanju terase. Hvala vam, Jovane. Hvala i vama. Eto, imali smo priliku da vidimo dakle, kako to izgleda ovde u Zastavici. Svi koji su zainteresovani mogu doći naravno i sami to da pogledaju. I evo, nadam se da vam se dopala ova priča, da smo shvatili zašto je magareće mleko toliko važno i posebno. Hvala ti, Aleksandra. Baš smo malo i poveli raspravu ovde u studiju zbog čega tolika cena i zašto sve možemo da koristimo, ali evo upravo i tvoj sagovornik dao odgovore na sva ta pitanja. Hvala ti. A mi prelazimo na rubriku Hronika. Supruge Veljka Belivuka i Marka Miljkovića, kao i vanbračna supruga Filipa Ivanovskog i Belivukova tašta, uhapšene su juče zbog sumnje da su izvršile delo pranja novca. Policija im je oduzela imovinu u vrednosti od 1 000 000 evra. Ko je i kako kupovao kuće, stanove i automobile? Kako se novac od kriminala ubacuje u legalne tokove? Koje su kazne? Ovo su bile teme i pitanja emisije U sjajanje. To je pitanje za tužilaštvo, dakle, da dokaže kompletan kriminalni plan koji je upravo napravio tu razliku i ko zna koliko će se još novca naći kako bude istraga napredovala, ali apsolutno je jasno da kada postoji ogromna razlika između načina života bilo kog pojedinca i njegovih legalnih prihoda, da se može posumnjati da se ostatak te razlike stiče na nelegalan način. I upravo je i taj moment sada i usmerio ovaj deo finansijske istrage, da se upravo ustanovi razlika između onih prijavljenih prihoda i onih nepokretnosti i drugih, dakle, dragocenosti, čija vrednost je toliko velika da ne možemo, ja verujem, mi svi u ovom studiju da ih kupimo ni za ceo radni vek. Tako da to je uvek bitan element kada se borite protiv organizovanog kriminala, da se, dakle, borite i da dokažete i oduzmete svu nelegalno stečenu imovinu. I jedan od osnovnih principa antimafijaških zakona i taktika jeste upravo zaplena kompletne nelegalno stečene imovine, jer samo na takav način vi od nekoga ko je, dakle, vođa kriminalne grupe ili bos mafijaški, pravite običnog čoveka koji više nema, dakle, tih svojih sredstava, i to je jedan od ključnih momenata kako vi, dakle, demotivišete ljude da se upuste u kriminal u ovakvog obima, samo na način ako im je zagarantovano oduzimanje kompletno ilegalne stečene imovine, i taj primer se pokazao, dakle, u Italiji da daje dobre rezultate. Da, postavlja se pitanje i koja je bila uloga, ali i zadaci tih žena u jednom od najozaglašenijih klanova u ovom delu Evrope. O tome ćemo razgovarati u narednim minutima. Naši gosti su Blažo Marković iz Sindikata policije. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. I Predrag Peca Jeremić, glavni urednik portala Embargo. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Eto, videli smo šta se desilo juče i kao što i piše, evo sada upravo na ekranu oprale miliona evra. Kako se to peru pare? To je tako u žargonu, a... To je u žargonu, pranje novca, to nije ništa novo, to je sistem sa zapada, još od pre Drugog svjetskog rata. Znamo da Al Capone pao na utaji poreza. Da. Znači, pitanju je novac, a ne zbog silnih ubistava koje izvršio. Jel se sada dokazuje, ono zaista, ajde sada da uozbiljimo temu, ono što je bilo i na onom prvom saslušanju, gde su zapravo, gde je ustanovljeno da ništa ne postoji od nekretnina na ime Veljka Belivuka i Marka Miljkovića. Ali, eto, vidimo da i tekako velike nepokretnosti u iznosu, sada ne mogu nađem ovde. To je nekih milijona evra. Milijon evra su na ime njihovih supruga, tašta. Naravno, to su sve nezvanične informacije, ali
Mi to vrlo dobro znamo i to ništa nije novo. Poslednjih nekoliko decenija ljudi koji se bave kriminalom angažuju i veoma dobre sposobne advokate koji im govore kako da to rade, kako da peru novac, kako da ozakone, da legalizuju ono što su nezakonito stekli. Ti perači novca ili specijalizovane advokatske kancelarije ili kako ih kasnije u mafija nazvala konsiljere, to je najplaćeniji posao, to su otprilike procenti, 30% se uzima, čak idu i veći procenti kad je u pitanju veće sume novca. Znači, to je jedan vrlo ozbiljan posao, ali ja bih napravio jednu paralelu kad su u pitanju osobe ženskog pola, kad su u pitanju supruge, majke, sestre i tako dalje. Nekada tokom 90. godina one su služile da daju alibi ljudima. Ja ću podsjetiti na jedan, ako imamo vremena, jedan vrlo interesantnu anegdotu. Kad su Zoranu Uskokoviću u Skole tu pronašli bombu u stanu i došla je policija, bio je u pritvoru, pušten da se brani sa slobode i došlo je suđenje. I on na sudu kaže bombu, kaže odakle vam bomba, čija je ovo bomba, kaže mamina. Kako mamina? Kaže, mama kupila na pijaci. Gde je kupila? Kaže, bila na pijaci, kupovala hranu i kupila bombu. I ovo prebacila, majka je preuzela odgovornost, pojavila se na sudu i ladno je to rekla. Ima jedan drugi strašni primjer kad je Đorđe Božović Giška sa Rankom Rubežićem imao sukob i kad je Ranko došao i uperio pištolju u noćnom klubu Nana u njega, on mu je rekao, ladno, kaže, sram te bilo. Mene ćeš da ubiješ, a koliko puta ti je moja majka Milena došla si kod nas na ručak, pošto su živjeli na Voždovcu kao deca. Znači, nekada su imali sasvim drugu ulogu te osobe. Emocije pa na žene nekako da se... Međutim, kasnije kad je u biznis, ušao veliki biznis na ulicu i kad je počeli ogromni nezakoniti poslovi, odnosno poslovi koji su donosili ogromne sume novca, onda se stvari promenile. Sad je trebalo neko na nečije ime legalizovati te pare. A kako legalizovati pare u Srbiji i u Beogradu nego kroz divlju gradnju? Znamo kako se gradi bez papira, bez dokumentacije, gde se obrće keš pare, investitori uzimaju keš pare, kupci stanu donose keš pare, država prosto je onako gurnuta po strani i to su te priče o tim silnim stanovima koji se kupuju. To je najsigurnija varijanta kako da se legalizuju pare upravo kroz stanogradnju, odnosno kupovinu nekretnina. I to je glavna i što se. Da, e sad, Blažu, pošto smo čuli sve ovo i na neki način smo se uputili u to koji su najčešći poslovi za koje mafijaši koriste svoje žene, mogli bismo i da podsjetimo da je Belivuk na jednom od saslušanja, barem su mediji tako pisali, rekao da on radi u podrumu piće za 60.000 dinara, a njegova žena je zaposlena, kako je tada rekao, u rentakar agenciji, ali ne zna koliko ona zarađuje. Pa on je bio možda i zaposlen. Uz 60.000 još i sve ostalo. Radni staž mu je išao, ovo sve što je druga radio sto u suštini. Tako to i s tim kriminalcima je to i tako. Međutim, zakon o pranju novca, ovde što smo po temi, jel? Ona predviđa kaznu do 3 godine i 1/5, znači gotovo nijedno ne postaje biće, znači da se formira kao krivično delo. Imali smo i oko Šarića, je li tako, jako puno toga i imovina se morati da vraća i nemamo dobrih eksperata, forenzičara koji bi radili na tim stvarima. Sad, da li je Belivuk bio radio kao prenosač ili kao donosač hleba i tako dalje, to je nebitno. Ovo je bitno što je to prosto nemoguće dokazati. Ne može se pratiti taj trag novca? A to je sad 2 godine, u svakom slučaju. Ne može se pratiti trag novca. Znači, mi nemamo forenzičare, znači nemamo ekonomiste koji će raditi, posebna struka na fakultetu, jedan pravac koji će baviti se s tim. Mi taj na fakultetu nemamo. A inače, taj zakon o pranju para nam je došlo kao ružno čedo iz zapada. Servirali su nam, ali tako je napravljeno da u suštini nema to dokaza za financiranje terorizma. On je to. Ovo je sad, ovo je naše što mi kaže kolega Peca, on je prosto ovde sad takvu formu dobio da je nemoguće dokazati. Ovde, ja se izvinjam, Blažo, samo jedan detalj je interesantan. Ovde se radi o keš parama. Lako je pratiti trag novca kad imate uplate, isplate, kad ide preko firmi, preko računa, preko faktura i tako dalje. Ali ovde su pare koje se nose u torbama, kesama, koje se donose bilo investitoru da se kupuje neki stan, da se kupuje čak i cela zgrada. Krvavi novac. Tu je mnogo teže pratiti. Pa imamo još. Imamo Zlatibor, imamo Koponik, kad bi znali stručnjaka i kad bi krenuli od početka, bilo bi jako puno zatvora. Zanimljivo, mnogo slučajeva bilo sličnih ovome i koliko uopšte supruge, majke, tašte
znaju šta rade njihovi muški, muškarci. Konkretno, evo, Kurir piše da je Belivukova supruga znala evo, za sva njegova nedela. Ja ne smijem ništa da pričam, mi je Peca rekao, ja ću da osvojim slavu. Opet da se vratimo malo u prošlost, kao dobro poređenje. Znate šta, ja kao novinar sam susretao mnogo porodica kad se dese tragični događaj i kad dečak, sin, nastrada, pogine u nekoj obračunu, u nekoj sačekuši na ulici. 19-20 godina i roditelji kažu jo, bio je divan, divno dete i tako dalje. A to dete ispred zgrade je jedna klasična socijala, ispred zgrade stoji auto od 100.000 maraka u to vreme. I niko se ne pita i roditelji se nisu pitali, sine, odakle ti taj auto. Tako da i ovo je vrlo teško je poverovati da porodica, najuži članovi porodice ne znaju za te biznise. Možda ne znaju sve, možda ne znaju sve detalje, ali da ne znaju da se pojavi ogroman novac, to je prosto nemoguće, da se kupuju stanovi, automobili. Tako je. Oni vide da ja, baš da se njima kaže, to sigurno im se ne kaže čime se bavi, ali uvek majka i otac vole kad je sin sposoban. U ovom slučaju je samo majka, eto majka. Ženi u očima upada u tima, kako si to steko, pa poslovi ovo, ono. Danas nije teško provaliti, jel? Vidimo, samo jednom se pojavi biznismen, ima para, ima svega, voze ga. Odakle, mi ne znamo odakle sad odjednom postao biznismen. Ja i ne znam, ni ne pamtim imena sa tih, svi tih ljudi. I on kaže, vidiš kako je ovaj, tako sam ja neke poslove izmisli. Do kraju kad vidi, oni se zaprepaste, pa ti si mleo ljude, ubio ljude, sakatio ljude, svašta radio da bi došao do tog novaca. I samim tim iznenađen, ja sam ubeđen da su oni u suštini više iznenađeni načinom kako je on došao. Što kaže Peca, u svakom slučaju, vidi se da do juče nisi imao leba da jedeš do 2015. Ti si bio klinac, ti si imao leba. Da, sad odjednom si milioner, oko tebe 15 ljudi koji te obezbeđenje, tako dalje. Eto, takav čovjek, kao što ste vi rekli, šta je bavio se prodavnicom pića? Da, bio u podrumu. 25 pratilaca i tako dalje. Tako da, eto, vidite kako danas uspešni su ljudi ti koji imaju... Zanimljivo su zanimljivati. Utoliko je odgovornost države veća da uđe u trag tom krvavom, kako kažete, krvavom novcu. Ja opet moram da navedem jedan primjer od pre 20 godina iz Švajcarske, iz Ciriha. Naš čovek drži kafić i ispred kafića u bašti je parkirao onaj M5 BMW koji je star 3-4 godine, ali koji je vrlo skup auto. To znaju svi. Kaže, dolazi mi poreznik, opštinski poreznik koji je zadužen za njega, za njegovu firmu i kaže, a u gazda lep si kupio auto, da vidimo kakvu ćeš poresku prijavu da predaš ove godine. Šta je ozbiljnost države? Ovde se voze automobili od 200-300 hiljada gde nema ni zanimanja, ni posla. Svi se znamo, glasno ćutimo. Svi se znamo i ćutimo. Postavlja se još jedno pitanje. To je pitanje milion dolara, što kažem. Tako je. Šta se do sada, ništa se ne dešava, prave se milioni, dešava se, zidaju se zgrade, vile, da niko ne pita odakle te pare. To je poenta priča. Tek kad se nešto desi, kao što se desilo ovo sada sa Belivukom, e onda krećemo sa to. To je poenta čitave priče. A to mora bude konstantna akcija. A ja moram da gledam, ja kad dođem, prođem nekim naseljima, ja jedno nemam ni ovaj stan koji treba da živim u 50 kvadrata, oni bre vile, ne možeš glavu da... O čemu pričamo? Samo što nisu uslikani, nisu ubili, nisu, ali na druge načine su dolazili. Ali moram samo za kraj da vas pitam, da vratimo nekako teren na... Za već kraj. Verovali ili ne, proleti vreme. Peca mi rekao da ćemo bar pola sata imati ovo. Ja sam mislio jedno sat vremena ovako. Ja tako. Toliko interesantna tema da bih ja vrlo rado volila da pričamo o tome sat vremena. Bolje to nego da pričamo o ovim... Ali imamo i ostale teme. Ovim blokadama i... Evo pitanje za obojicu, pošto verujem da će nam Peca dati neki interesantan primjer iz prošlosti, a vi blažo onako više profesionalno, koliko uopšte utice imaju žene u životima kriminalaca? Znamo da su neretko ih i glave koštale, da je policija upravo dolazila do kriminalaca pratiti žene. Da te pitanje, pa žene imaju i običnim ljudima najveće utice. Ja sam rekao, mi smo unazad 15 godina, rekao sam Peci, baš smo pričali, mi smo zlostavljani. Znači, unazad 15 godina vi ste žene preuzeli. Kako mislite da ste zlostavljani? Pa zlostavljani, evo baš sam pričao, to je jedna ozbiljna tema. Sad iskreno da vam kažem, radnik dođe kući, običan smrtnik radnik dođe, kaže ona, žena dođe,
ja pričao s komšinicom, komšinica ide na more, mi nemamo para za more i to već postaje zlostavljanje, na kraju bude već ubistva ili samoubistva i tako dalje. To je posebna tema. Da, to je posebna tema. Ali u ovim kriminalnim krugovima koliko žena može... Nema nikakav utjecaj. Nema nikakav utjecaj na... On je gazda, ja vam tvrdim da nema nikakav. Ona je rodila decu, ti čuvaj decu, ubeđen sam to. Možda će Pec imati drugačije mišljenje. Ja ovako kako policijski gledam, one te žene nemaju... Ili sve zavisi od slučaja do slučaja, a? One su negovane, imaju svoje telohranitelje, idu na pedikire, manikire, masiraju. Se dešava da dosta tog života i da poče da sarađuje sa drugom stranom. Bolje Pecu pite, to on uvijek... U vrhunskoj mafiji, ovaj uličnoj mafiji u Srbiji i Beogradu, naravno ima i drugih primjera. Znam za pojedine supruge koje su u torbicama nosile oružje, koje su bile spremne za svog supruga bilo gde, na bilo kom mestu, da pucaju, da zaista se otvoreno suprotstave. Ne navodim ovaj primer samo iz Ukrajine, to je najsvežiji. Navodim neke primere i od ranije, kad su zaista bile spremne da pucaju i da ubiju za svog supruga. One su bile savršeno svesne. Naravno, to su manji primeri. To je, ređi su primeri to. Češće je bilo ovo, upravo što Blaža kaže, to je. Ali postoje i oni drugi primjeri gde su zaista bile spremne kao najverniji telohranitelj da pucaju i da brane svog supruga. Zaista zanimljiva tema. Boga mi, verovali ne, prošle 14 minuta kako pričamo o ovome. Teški. Ali ćemo i narednih dana posvetiti pažnju, jer pričat će se o ovome zasigurno. Pa ovo je tema koja može malo tu se pričati još. Ako se neke ne ispalja, ja sam rekao ovde u vašoj baš emisiji, sam onda rekao, bit će Belivuka, novi, mladi, jer nema drugačije. Nema prostora za napredan, nažalost. Tako smo sad u nekoj tranziciji. Politika je sve napravila sa navijačima. Da bi se dodvorili navijačima, da ne bi nosili transparente protiv aktuelne vlasti, ja pričam to unazad 30 godina, ne pričam od juče, onda su morali klubovi da naprave neke ustupke. I onda su udruženja, odnosno ti navijačke grupe, postale firme. Peco, znamo da biste mogli ovako... Morat ćemo ipak da vam ostavimo neki naredni put mnogo više vremena za ovu temu. Ovih 15 minuta je proletelo. Hvala vam najlepše na izgledu za ovaj razgovor. Reality škola. Da li video nadzor učionice ugrožava i nastavnike i učenike? Šta predviđa novi vojni budžet Amerike do sad najveći u istoriji? Poznata youtuberka nije mogla da podnese pritisak javnosti i zato je digla ruku na sebe. Kako se izboriti sa bulingom na društvenim mrežama? Roditelji učenika prvog razreda 14. Beogradske gimnazije ljuti su zbog videonadzora. Najavljuju proteste i pitaju nadležne da li je to obrazovna ustanova ili vaspitno-popravni zavod. Ljutiti roditelji obratili su se kabinetu ministra prosvete, kancelariji poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, predsedniku foruma Beogradskih gimnazija, kao na kraju i medijima. U dopisu su naveli da je razumljivo da kamere nadziru školske hodnike i dvorište, ali da njihovo prisustvo u učionicama predstavlja grubo kršenje ljudskih prava i sloboda. Da li su kamere u učionici mobing ili zaštita, odnosno da li je opravdano postavljanje videonadzora u učionicama, pitanja je na koje jutros očekujemo odgovor, pa mogu da kažem pre svega od advokata Kristine Pavlović. Dobro jutro. Dobro jutro. A sa nama je i član Veća za obrazovanje opštine Vračar, Dragi Lukić. Dobro jutro. Dobro jutro. I dobrodošli, naravno. Evo, gospodine Lukiću, iako je Goran rekao da pre svega odgovore na ova pitanja očekujemo od Kristine, ja moram da dam nekako i podsjećanje šta se sve dešavalo u 14. u prethodnom periodu. Dakle, kako kažu roditelji, ovaj problem nije ništa novo, on datira od 2014. godine i tada se navodilo da je ovo zapravo bio neki vid mobinga nad nastavnicima i da su nastavnici pričali da direktorka ugrađuje te kamere kako bi zapravo njih kontrolisala. Šta se sada dešava 7 godina kasnije? Evo, ja ću vam reći, pošto 14. Beogradska gimnazija je moj teren, moje teritorije, ja vodim obrazovanje, imam 6 osnovnih, jednu školu za decu ometnu razvoj, imam 2 stručne srednje i 2 gimnazije i 3 muzičke škole, 14 škola. Pratim i dobro poznajem svaku školu, nisam ovih dana se čuo ni sa direktorkom, nisam znao za ovu temu, ali znam kako sam ja počeo. Ja sam ceo život bio direktor škole, 22,5 godine i
uvodili smo krajem 90-ih kad se pojavile kamere, uvodili smo kamere da sačuvamo državnu i društvenu imovinu. Uopšte u školama je bio vrlo važan video nadzor. Tad su roditelji bili prezadovoljni. Bili su srećni. A gdje se postavljao taj video? Postavljali smo u početku prvo da snimimo školsko dvorište, znate, na Vračar je to, škole su prometne, 40 gimnazija izlazi na dve ulice. Da. I onda moramo snimati i prilaz školi, i dvorište, i hodnike. Nismo išli u učionice. Imao sam jednu zbog skupog kabineta za informatiku. Među prvima sam imao jedan jako skup i vredan kabinet za informatiku, pa smo ga morali pratiti. Međutim, nije bilo. Obično se pojavi. Ja ću sad vama reći, vrlo je važno da sačuvamo tu imovinu i da ima što više kamera. Ceo grad je pokriven kamerama. Snima... Dakle, isključivo su kamere u školi bile zbog imovine i očuvanja imovine. Samo, jedino to. Dakle, niko nije. Znamo mi kako nastavnik radi. Pa imamo to... mi stručnu pedagošku službu koja prati. Imamo i pedagoga, i psihologa, i stručnog saradnika, i direktora, i mi obilazimo i posećujemo časove naših nastavnika. Ali otkud 2014. učionicama? Pa zašto? To je bilo pre 7 godina. Pa mi smo postavili kamere 98. 99. 2000. Pa učionicama neretko, ne znam ja sad svaka škola koliko, ali sigurno da to ništa nije štetilo. Zašto vam govorim? Mm-hmm. Međutim, stvari kad se dogovore i roditelji tako, u srednjoj školi imamo maloletna i punoletna lica. Mm-hmm. Đaci treći, četvrtog razreda su i punoletni. Mm-hmm. Dakle, procena je saveta roditelja, direktora škole, stručno veća, da li treba postaviti kamere i sačuvati. Zakon još nije definisao. Zato će ministarstvo napraviti neki pravilnik. Su se tada konsultovali roditelje 2014. godine? Pa razgovarali smo. Pa nije, vjerojatno roditelji su imali puno poverenje u moj rad i u školu i rukovodstvo i nisu se bunili. Ali desi se, znate, sad roditeljima dato je veliko pravo. Ja uz dužno poštovanje, roditelji su moji saradnici, moji, ali da vam kažem, reality, ovo što pomenju, reality je 24 časa, tamo to su deca otišla da uzmu novac, tamo oni su samo zbog novca i lične slave. Tamo ovo što se dešava, ove zadruge i to. Mm-hmm. I oni tamo steču neku popularnost i zarađuju novac. Ne, ali evo, ovdje u školi je samo 4 sata ili 5 sata. Sve je jasno, ovo što ste vi rekli ima smisla, najpre zbog očuvanja imovine. Ali bilo je važno, roditelji, ako su roditelji tu, samo oni ne da je napravili jedan roditelj, dva, pa pokrenuli neku mašineriju. E pa, mogli su da razgovaraju i da nađu zajedničko rješenje. Eto, roditelji čak i najavljaju proteste, pa evo da pitamo i našu gošću, je li ovo mobing ili zaštita, je li opravdano postavljanje kamera? Pri svom izlaganju sada upravo rekao da su prve kamere postavljene zbog imovine. Tako je. Ako su postavljene imovine? Zbog imovine, mi sad imamo tu sukob imovine. Dobro. I ličnih prava, ljudskih prava i prava možda tih učenika koji su tim učionicama da prosto ne budu nadzirana, ne budu nadgledana svo vreme dok su učionici. Drugo je veliko pitanje kakve su te kamere. Ko prati te snimke, da li se oni čuvaju na serveru, da li imaju nekoga ko prati to u realnom vremenu i šta se radi sa tim snimljenim materijalom. Uh-huh. Ukoliko je to snimljeni materijal koji ide u realnom vremenu, pa plus postoje neki pristupi preko interneta, kao što imamo recimo neke privatne preškolske ustanove koje opet to kao pogodnost nude roditeljima. Da roditelji od kuće mogu da gledaju. Da. Mogu da gledaju šta deca radi i šta se sa decom radi. Onda je to dodatno problematično, to otvara i prosto za pitanje ko pristupa tim snimcima koji gleda. Pa, da li je to taj slučaj? Kao što znamo, izvinjavam se, da je bio slučaj sa zloupotrebama, da neko bukvalno hakuje te sisteme, upadne pa vam gleda dete, vi znate da mi sad imamo svakakve pojave, nažalost, i pedofilije, i to je bio strah roditelja. Drugo, ono što mene iznenađuje u ovo što sam sad čula, savet roditelja i 2014. je postojao i bio je predviđen zakonom kao savetodavni organ. Znači, nijedne kamere ništa nije moglo da se ugradi bez saglasnosti saveta roditelja. Pritom, savet roditelja ima uvek pravo da iznese na dnevni red sednice i da ga uvrsti u pitanje. Da, ali oni tada, koliko ja shvatam, jesu bili saglasni sa uvođenjem kamer? Promenio se stav. Generacije roditelja. Su se... Dakle. A i generacije su se... I sad bi to onda trebalo, dakle, da se sklanjaju i stavljaju kamere. Pa sad da se sklanjaju. Moje mišljenje je ovaj da bi škola ipak tu trebala da uvaži, zato što u škole ne postoje... Mislim, imovina jeste bitna, znate. Nismo mi neka zemlja bogata koja svakako ne možemo da izgradimo novu školu. Ali ipak treba da se uvaži, ipak škole postoje
postoje radi učenika, a interese učenika štite roditelji. Nisu roditelji baš toliko zlonamerni da bi baš toliko se bunili. Znači, postoji verovatno neki razlog koji je doveo do toga da se roditelj pobuni. Pa je li to onda svake godine moramo da pravimo ili na svake četvrte godine da pravimo referendum, da tako kažemo, da li treba da postoje kamere ili ne? Pa ne referendum, ali savjet roditelja, recimo kad vam se deca fotografiše, evo znači ovaj gospodin mora da daju saglasnost. Vi morate da date saglasnost da vam fotograf uđe u objekat, da li je školski ili predškolski, pošto isti zakonom su predškolski i školske ustanove obuhvaćene, onda, mislim, logika je da i kamere i nadzor, bukvalno je to 24/7. Tako je, na primjer, procentualno, ukoliko 60% roditelja ili 55, nije sad bitno, želi da bude učionica pod kamerama, a na primjer 45% ne želi, kako bi se onda to... Pa glasa se većinom. Dakle, većina bi onda to odlučila. I dalje bi bio ovakav problem. A ko ima uvid u sliku? Izvinjam se, u nekoj školi se menjaju kabineti. Ne da je učionica fiksirana za jedno odeljenje, ne da se menjaju kabineti. Obično, sad imamo dosta skupe. Mi smo škole sredili, sad je oprema mnogo skuplja. Osobito za fiziku, hemiju, matematiku. Oprema je jako skupa informatiku. I onda se zbog toga čuva. Ne znam ovde tačan razlog, ali vjerojatno jedan roditelj. Znate, imate roditelj gde po školi samo gleda. Osobito ako je, izvinjam se, neki pravnik, traži nešto da malo boce ne da je pokriju. Ali postavljeno je dobro pitanje, ko ima uvid u to što ima kamera? Ja, vidite, direktor škole. Isključivo direktor škole? U realnom vremenu ne. Zbornica, dakle. To kompjuteru prolazi, to pamti mjesec dana ili dva. I odmah posle briše, stižu novi. Čuvaju se snimci, se pogleda ako nešto nestane, ukrade, desi se i tako to pregleda i to prolazi. Jel odlazi slika u javnost? Mi smo, ne, nigde. Čak samo u saradnji sa MUP-om. Jedino MUP ima prava dođe da isečemo deo šta se deša da pregledamo. U slučaju incidenta. Jeste, ali mi imamo na Vračaru velike troškove, imam, pričam ja kao opština, jer smo mi još pre 10 godina povezali MUP i škole. Čak imao dve antene koje su podignute sa glas kućnog savjeta, Jurim, tako da jedan čovjek ima koronu, pa nikako dođe da potpišemo. Dakle, obnavljam ponova sistem, opet sve škole sa MUP-om. To je sad 500.000 dinara, samo smo malo zamenili 2-3 kamere i nešto server popravili, sredili malo i taj jedan računar koji pamti podatke i tu nam odoše pare. A vrlo je važno da pratimo, to su dvorišta i hodnici, da pratimo MUP i škole. Imaju li učenici tu svest da ih snimaju kamere? Ali mogu kamere na neki način da regulišu poželjno, nepoželjno ponašanje? Ispalo je jako dobro što deca znaju kad im se priča, pazite, vodite računa ko je to radio, sad ćemo vidimo na kameri, vode računa. To je baku steklo, međutim, ne volimo. Ako voli da nas neko posmatra stalno. Ovdje je potreba, vi ste rekli, kako je savjet roditelja. Ja ovdje ipak govorim o roditeljima. Ja sam sad i deda i o roditeljima. Stavio svoju decu. Ceo život prvo prosti. Uvijek molim roditelje da sarađuju. Pa koji direktor ne bi izašao u susret? U 14. gimnazija, ozbiljna gimnazija. Zahtevna gimnazija. Upisuju se jako dobri đaci. Dakle, sve u dogovoru može. Dogovor koji ću graditi. Ako dozvoljavate, samo nešto kažem. Vi ste rekli sad nešto što je isto dodatno značajno. Da MUP ima pristup snimcima, da snimci mogu da se seku. Znači, nije to samo nadzor kako se postupa sa imovinom ili da li neko pričinjava štetu na imovinu. To je ipak nadzor i nad učenicima, ponašanjem i nad radom nastavnika. Znači, ispada da taj snimak može biti osnov za pokretanje, recimo, disciplinskog postupka protiv nastavnika, krivičnog postupka, možda osnovi za odlučivanje u ukoru i ponašanju učenika. Ali nešto sporno u tome. Je li to prednost, zaista, u slučaju da se desi incident, da se uništi imovina, da eto ima, postoji neki dokaz? Pa sad, to je prilično kompleksno. Ukoliko bi se ograničilo korišćenje samo na imovinu u redu, ali ukoliko bi se proširilo, što je potpuno logično samim postojanjem takvog snimka da ga možete koristiti i u ostalim postupcima, bilo protiv učenika, bilo protiv nastavnika. To već je problematično u smislu nadzora i u smislu toga da zaista roditelj učenika, pa čak i nastavnik, može da se oseti da je on non-stop kontrolisan i da ta količina kontrole i način kontrole koji se sprovodi za njega predstavlja pritisak koji on definiše kao mobbing. Sigurno to, ali nastavnik nije, i on ne zna koliko deca ga snimaju telefonom. Znate, krivičnih pojava ima. To je drugo pitanje. Ti snimci su završeni na društvenim mrežama. I seku jedan da pošalju šta je nastavnik rekao, da li je uvreda ili nastavnik se rešava. To je drugo pitanje, ali onda vi to možete da stavite u
kontekst nedozvoljenog fotografisanja, nedozvoljenog snimanja. Znači, ali to kažnjivo konkretno kada učenik snima profesora i to završi na društvenim mrežama? Zavisi ako je iz privatne sfere i ako na taj način se vređuje ličnost, onda da, može biti kažnjivo, ali opet sve zavisi koje je doba taj učenik, da li on podleže krivičnoj odgovornosti ili ne. Ali ovo što ste vi rekli, to je nešto, to je jedno pitanje, ali kad vi to stavite u školu, znači vi ste to sve ozakonili i to je sve prihvatljivo. I onda stvarno neko može da kaže, pa ja neću da sam pod nadzorom 24 sata. Neću da, sve što kažem, pa dobro 5 sati, ali neću da sam celo radno vreme pod nadzorom. To vam je isto ono što je bilo sporno, znači što još uvek, da li može poslodavac da vas video, zvuči i tako dalje. To htela da vas pitam, dakle, nije toliko neuobičajena situacija da u gotovo svakoj firmi postoje po ćoškovima kamere i mi kao zaposleni, ne kao nastavnici, ali kao zaposleni u tim firmama, jesmo pod nadzorom. Zakonom nije uređeno. Čim zakonom nije uređeno, onda se to prebacuje u neku sferu, ajde kažemo, dobrovoljnosti. Pa kao što kažete, da bude dogovor. Ovde dogovoru očigledno ne postoji. Jedan deo roditelja se tome protivi. Pa postoje dogovor sa onom generacijom iz 2014. Ali da, sad su da, a onda imate tu sferu gde to pod određenim uslovima može zaista da bude kršenje ljudskih prava, može da po ovoj materijalnoj odgovornost, znači u vidu nematerijalne štete za sobom povlači, pa čak i u nekim, ukoliko bi se protumačilo kao intimna, privatan život, recimo između časova, da čak bude i da ima elemente krivičnog dela. Da, samo sam htjela da podsjetim i naše gledalce, verujem Gorane, da se i ti sećaš kada nam je ovdje bio gospodin Antić iz Foruma srednjih stručnih škola. On je više puta ponavljao koliko su zapravo između ostalog i nastavnici na udaru učenika i koliko tu više nema tog ni poštovanja, niti autoriteta. Da li onda se i ove kamere i sve ovo što je i Kristina sada pričala, se zapravo može iskoristiti upravo to i kao dokaz šta se dešava, na primjer, sa nastavnicima? Teško je nastavnicima. Sad u ovo vreme teško je, brate, nastava na online nastava, pa lična nastava, pa uopšte integritet nastavnika. Ste imali slučajeve da se to koristilo kao dokaz? Pa imam, ali vrlo retkost. Međutim, opet govorim i roditeljima i deci, ko redovno 2 sata dnevno uči, ko redovno dolazi u školu, kad su ocene dobre, sve ide bez problema. Ovo je sigurno neki lični interes. Vratno neko dete treba bude kaženo, ne znam, razgovarat ću sa koleginicom, nisam sigurno dobiti da vidim. Možda neko dete ostalo sa ugruženom i otac traži i sve način da odbrani svoje dete ili mama. Ali postoje rezultati i kakvi su rezultati s obzirom da su kamere uvedene 2014. zbog očuvanja imovine? Da li je očuvana zaista imovina? Da li je uspjelo da se očuva imovina? Pa u 14. gimnaziji očito da je to uspjelo zato što nije samo to. 14. gimnazija ima ozbiljan kadar, ozbiljno rukovodstvo, dobre đake, upisuju se najbolji đaci, ja ne znam da li tamo ima neki problem kad tamo se odlični upisuju u Vukovci i tako dalje. I odlična gimnazija. I siguran sam, to je gimnazija u kojoj često odlazim, koja mi je blizu. A kažu i elitna gimnazija, pa tu ima i malo nekog... Da, 14. i 3. su moje Vračarske gimnazije kojima se možemo mi Vračarci ponositi. I stvarno ne znam da je neki roditelj se obratio, ja bih negde otišao da razgovaram s direktorom, nešto pomogne u rešavanju problema, rešit ćemo ovaj problem. Mnogo se visoko digla priča bez veze. Još jednu razliku, velika razlika da li vi snimate dvorište i objekat i da li snimate same učenike i profesore u radu, razumete? Recimo Novi Beograd, ja sam bila... Samo evo da, pošto imam ovde baš to da je direktorka ove gimnazije između ostalog za medije rekla 2014. ako je definicija časa da je čas javan, u čemu je onda problem postojanosti kamera? Kako onda to? Pa dobro, ali nije javan u tom smislu. Da je javan u tom smislu u kome je ona izjavila, onda znači ja bi ko javnost mogla da uđe i da prisustvujete kao što možete na suđenjima ako javnost uđete i da prisustvujete, samo treba da se prijavite. Znači nije javan u tom smislu, ali kažem, razlika je snimati učenike i profesore u radu i razlika je snimati objekat, dvorište i tu gde postoje opasnosti. Ja sam, znači, otprilike pre 3 godine, znači opština Novi Beograd, gospodin će možda znati, u preškolske ustanove uvodila kamere. Ja sam tad bila u upravnom odboru imenovana od strane roditelja. Mi smo sprovodili tu akciju, naravno, u dogovoru sa našom direktorkom. I to je bilo prihvaćeno zato što smo imali neke takozvane domare koje smo same organizovali, baš upravo zbog toga da nam se ne uništavaju objekti, da ne nalazimo svašta u dvorištu i trošpricave i tako dalje, pošto su isto to... Što se dešava, da. Tako je, da. Međutim, to je bilo dobrovoljno i dobrovoljno je bilo i plaćanje. Mi smo se dogovarali između sebe i to je kroz vreme prestalo da funkcioniše. To sad ne funkcioniše, ili? Sad ne više. I opet, zakonitost toga je veoma upitna, ali mi smo morali da nađemo neke načine da ipak zaštitimo tu imovinu i boravak naše dece. I onda je otprilike pre 3 godine, čini mi se, bilo da su uvedene kamere u objekte u preškolsku ustanovu 11. april.
I to je funkcionisalo. Ali ima tu jedan faktički, evo što gospodin isto kaže, znači desi se nešto, vi odete da izvršite uvid, ono nije radio server, nije radio server. Dobro, da, ti problemi su očisto često. Imam ogromno iskustvo s tim. Ali je bio objekat, znači bio je objekat i bio je panik taster, znači panik taster za učiteljice, pardon, za vaspitače, pošto je predškolska ustanova u pitanju, bio je objekat, znači ne deca i ne deca u radu, u grupi i u redovnim aktivnostima. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Mislim da smo malo demistifikovali ovo pitanje. Rešavamo, ne diglo se velika prašina. Pa evo vidjet ćemo sada šta će se desiti. Inače, nekad su škole, samo kratko da vam kažem, nekad su škole pravljene arhitekta dobijale nagrade, pa pravile malo te... Treba škola bude kao kvadar sa dve kamere. Ne bi se okupljali ti sumnjivi, nego svako školsko dvorište... Da uštedi troškove škole. Jedan predlog, da ne bi ovo što ste vi rekli, da ne bi morali da instalirate te kamere, imate dodatne troškove. Vi samo njih isključite iz upotrebe i pismeno daj odluka, direktor da odluku pismeno obavesti roditelje da su stavljene van upotrebe, ali da nisu da instalirate. Da, zastrašio sam. Eventualne odluke. Da se to promeni. Rešćemo na zadovoljstvo. Hvala vam najlepšo. Prijatno. E, sada ćemo, na početku emisije smo pričali o zaštićenim vrstama, naročito kada je reč o pticama. I strogo zaštićene divlje ptice se u Srbiji decenijama masovno izlovljavaju pomoću klopki, mreža, lepka. Iz Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije ističu da se hvatanjem živih ptica u prirodi posebno ističu odgajivači divljih ptica pevačica i dodaju da mnogi od njih jedinke divljih zeba ukrštaju sa kanarincima i drugim srodnim vrstama. Više o ovoj temi u nastavku sa svojim sagovornikom pričat će naš kolega Predrag Žambuk. Tako je, Olja, ja kao što sam obećao, ja se nalazim u Društvu za zaštitu ptica, a nešto više o ovoj temi reći će mi Slobodan Knežević iz ovog društva. Slobodane, koje su ptice najčešće žrtve krivolova? Kada govorimo o krivolovu koji je zabeležen prethodnog vikenda, govorimo o hvatanju i posjedovanju ugroženih ptica pevačica. Pre svega u istraživanom području koje smo posjetila, to je Jablanički okrug, govorimo o stravičnim, da kažemo, podacima, to je da smo za samo ta tri dana zapravo pronašli 34 slučaja ugrožavanja ptica pevačica. Koje su to ptice? To su najčešće ptice iz porodice zeba, kao što su češljugar, severna zeba, obična zeba, zelentarka, batokljun, čižak, konopljarka. To su vrste koje su vrlo atraktivnog izgleda, šarene i najčešće oni koji ih krivolove da bi ih držali u kavezima. Te vrste neretko i lepo pevaju, njihova pesma je umilna, prijatna za uho i drže je i radi pesme. Takođe, krivolovci radi nešto što je zabranjeno, a to je ukrštanje sa kanarincima, to se zove bastardiranje, tako da i to je zabranjeno kada su u pitanju ove strogo zaštićene vrste. Zašto je to tamo toliko masovno? Jeste zato što govorimo o jednom pasivnom kraju gde je živalj dosta siromašan i prosto narod koristi svaki način da bi prehranio svoju porodicu, da bi preživeo, tako da i ovo im je neki izvor prihoda. Ali ne i samo to, već to je i, da kažemo, neka zaostala tradicija hvatanja i posjedovanja ptica. Tako da moramo apelovati na sve, da je uzimanje divljih životinskih vrsta, u ovom slučaju ptica, iz prirode i njihovo držanje i dalja trgovina zakonom zabranjena. Pozivamo sve koji izlaze u prirodu, ako vide da neko hvata bilo koje divlje životinje, u ovom slučaju ptice, pevačice, da nam se javi, može posjetiti naš portal poslednjilet.rs i prijaviti slučaj. Hvala Slobodane. Čuli ste, krivolovi svakako zakonom zabranjen, a propisana kazna, ako vas uhvate za to, jeste 30.000 dinara ili čak do 3 godine zatvora. Studio. Hvala Peđa. Hvala Peđa.
A budžet za američku vojsku iznosi čak 778 milijardi dolara i najveći je do sada u istoriji Sjedinjenih američkih država. Zanimljivo je da je izdašni rast budžeta za Pentagon izglasan nepunih 6 mjeseci nakon skandala sa povlačenjem američkih trupa iz Afganistana. Budžet za 2022. godinu predviđa i sredstva za osnivanje komisije koja će oceniti ulogu Amerike u ratu u Afganistanu. Naime, suprotno očekivanjima saveznika, Amerika je tokom vladavine Donalda Trumpa postigla sporazum s talibanima koji su bili pred porazom i koji su zahvaljujući tom dogovoru preuzeli vlast u zemlji sa gotovo 40 miliona stanovnika. Haotične scene iz Kabula kao i ostavljanje velikih količina vojne opreme za sobom izazvali su veliko ogorčenje i toga smo svesni, to smo pratili prethodnih mjeseci ili pred 6 mjeseci. E sad, po čemu je specifičan ovogodišnji budžet i na što će biti potrošeno 778 milijardi dolara? O tome ovoga jutra govori Nikola Antić iz Instituta za nacionalnu i međunarodnu bezbednost. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. A iz Dubaja u program uključujemo i profesora Fakulteta za inženjerski menadžment i profesora Univerziteta za bezbednost i globalne studije Američkog univerziteta u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, profesora doktora Duška Tomića. Dobro jutro i vama i hvala što se uključujete. Dobro jutro i dobar dan. Da, kako kome. Kako? Hajde da krenemo od vas. Da li ovaj novi odbrambeni budžet Amerike, odnosno ova cifra od 778 milijardi dolara iznenađenje ili nije baš neko iznenađenje? Pa ja mislim da je očekivana. Uh-huh. Iz razloga da bi zadržali svoju superiornu poziciju koju imaju međunarodnoj trci naoružanjem, oni su morali da izdvoje veći nivo sredstava. Prvenstveno moraju da izdvoje veći nivo sredstava u odbrani od hipersoničnih raketa koji razvijaju u ovom trenutku Kinezi. I oni su potpisali sa Boeingom i General Atkinsonom ugovor o razvoju novog lasera. Također oni razvijaju i novo plazmatično oružje. Oni žele da opreme sa novim topovima njihove razarače Zoom Vault. Zato što imaju narastajući problem koji se dešava u Južnokineskom moru, u problemima razračunavanja sa Kinezima i tako dalje. Drugo, oni žele u okviru kopnene vojske potpuno da zamene iz upotrebe postojeće Remington puške, da uvedu nove puške M110A1, koje imaju six-hour optiku na sebi, priglušivače, efikasan domet na 300 do 500 metara, znači sve je to rezultat nekih odgovora, što bi se reklo, na postojeće razvijanje aktivnosti. Moram da vam napomenem, na primjer, da Kinezi su razvili svoje te specijalne snage koje zovu Vukovi. Njihove specijalne snage su u ovom trenutku, na primjer, bolje opremene nego američke Foke. Da li vi možete da zamislite da se ta stvar dešavala pre određenog broja godina? Ne. Znači, moraju da izdvajaju i shvataju da moraju da izdvajaju mnogo više sredstava nego što su do sada izdvajali, ali taj deo budžeta se odnosi i na pomoć nekim drugim zemljama. Između ostalog je dobro tu apostrofirano da žele da izdvaje određenu svotu novca za pomoć Ukrajini i nekim drugim zemljama koje su na obodu takozvanih protivnika koje oni targetiraju kao svoje protivnike. E, sada, gospodine Antiću, treba li mi da se plašimo nečega od svega ovoga što se sada dešava u Pentagonu i ovog budžeta? Znate kako, mene je ova priča koju je profesor sad ispričao, neodoljivo me podsjeća na onu priču o Fulda Gapu iz 78. godine. To vam je priča otprilike u kojoj su Amerikanci rekli po jednoj komandno-štabnoj igri koju je razvio Sovjetski savez u 75. godine kao odgovor na eventualni nuklearni napad Amerike na Poljsku, da bi otprilike za nekih 7 dana stigli do reke Rajne. Aha. I od 78. godine pa sve do pada Berlinskog zida taj scenarijo se stalno razrađivao i svake godine su Sovjeti izvodili vojne vežbe na tu temu. Profesor sad ovdje kaže kako su kineske specijalne snage opremljene bolje od američkih Foka. Mm-hmm. Pa to je sasvim normalno. Vi imate jednu hegemonističku zemlju, Sjedinjene Američke Države, koja je od 82. Od završetka drugog svjetskog rata ispoljava svoje neoimperijalne ambicije u svetu.
što je opet u redu. Znači, svaka zemlja ima neke svoje nacionalne interese. Ne treba to da se zamera. Ali ovo je za 25 milijardi veći budžet. Pa kad zaračunate inflaciju, kolika je bila od 2016. godine, vi ćete da vidite da je to samo nešto malo manji. Ovaj nešto malo veći budžet nego... Zapravo u procentima 5%, da. Pa da, a to što je toliko veći budžet za tih 5% o čemu pričamo, tih 5% će otprilike da se potroši na izgradnju svesti u svetu o tome da postoje neki loši momci od kojih Amerika treba da štiti demokratski svet, da brani ljudska prava i takve priče. Profesoru Tomiću, ovo sve sada što smo rekli, nekako nas zapravo navodi na onu aktualnu političku priču u Americi. Šta sve ovo pokazuje kada je Biden u pitanju, pošto pojedini američki analitičari kažu da se Biden plaši da ne ispadne slabić, a naročito u kontekstu svega ovoga što se dešavalo i u Afganistanu? Pa vidite, jedan od najjačih lobija u Sjedinjenim Američkim Državama je upravo vojni lobi i na način da vi podstičete svoj vojni lobi kroz nove razvojne programe i izdvajate više sredstava sa njih, naravno da predstavlja želju Bajdena da se približi što više tom lobiju i da ne pokaže da kako je on jednostavno predsednik koji ne podržava razvoj svojih oružanih snaga, odnosno razvoj kompletnog opsega snaga u Sjedinjenim Američkim Državama. Svaki predsednik Sjedinjenih Američkih Država će prvenstveno misliti o razvoju svog takozvanog bezbednosnog okvira, da ga nazovemo, i tako dalje. U mnogo čemu se i slažem sa vašim kolegom Antićem, koji je tu prisutan, da mnoge stvari koje oni posjeću jesu rezultat nekih priča još iz vremena Zbignjeva, Bžežinskog i nekih stvari koje su se dešavale još u to vreme, ali znate, neko ko ima više para od njih u ovom trenutku kao što su Kinezi, oni i tekako izdvajaju mnogo više za naoružanje nego što bilo ko drugi. Naprimjer, Kinezi u ovom trenutku grade 8 novih nosača aviona i helikoptera. Možete zamisliti da u jednom trenutku vi gradite 8 nosača aviona, koji je to opseg para koji oni izdvajaju. Imaju 2 miliona vojnika pod naoružanjem i tako dalje. Nabavili su nove platforme za tenkove i tako dalje. Amerikanci moraju uvek da imaju neku vrstu odgovora na sve te neke izazove koje imaju sa druge strane, ukoliko žele da zadrže svoju lidersku poziciju. Sve se svodi, kao što je i rekao i moj kolega Anti, sve se svodi na dve stvari. Na moć i na interese. Znači, da bi očuvali svoju vojnu moć, moraju da razvijaju i svoje naoružanje, ali da podstiču i te neke snage koje bi bili njihovi, što bi se reklo, futuristički partneri ili su partneri već sada, da bi oni bili na nekom... Upravo ovo što ste sada rekli nalazi se u jednoj stavki koja je vrlo zanimljiva, da je zapravo u tom proračunu stoji stavka od 300 miliona dolara za vojnu pomoć Ukrajini. Pa evo, gospodine Antiće, kako vi to komentarišete konkretno, da će Ukrajinu pomoći sa 300 miliona? Profesor je pomenuo da iza cele priče stoji interesi. A konkretno njihov interes u ovom konkretnom slučaju su energenti. Ono što Amerikance strašno žulja jeste taj Severni tok 2 i taj Turski tok koji je napravljen. Jel će to da znači otprilike za nekih 4 do 5 godina, ako na ovim prostorima kod nas ovde ne bude došlo do nekog rata, ponavljam, što ne isključujem da može da se desi, i da će to upravo da bude isprovocirano i organizovano u američkoj režiji, isto kao što sad ovo imate oko Ukrajine, gde Biden... Mislite li da postoji neka stavka možda i za Albaniju, Kosovo i Metohiju? Pa upravo sam vam rekao, znači ako se ovaj prostor bude destabilizovat će se preko Albanije, eventualno bi mogao da se destabilizuje preko Raške, mada mislim da Erdoganu ne odgovara nešto tako i da sa našim građanima u Novom Pazaru nećemo da imamo taj problem.
A sa Albanijom je izvesno, znači to bi moglo da se desi. Najlakše mu je da sabotira priču isporuke ruskog gasa tako što će ovdje kod nas na ovim našim prostorima da izazove haos. Da. Ali otkrivena je ova stavka za Ukrajinu sada. Da li možemo izvanično i da otkrijemo za tu neku stavku koja se pretpostavlja da postoji što se tiče Albanije? Kada već pričamo, malo da stavimo stvar na region. Vi iz budžeta njihovog ne vidite koja su sredstva opredeljena za samu Albaniju, ali vidite u tom budžetu da je otprilike negde oko 12,5 milijardi opredeljeno za projekciju sile u ovoj Evropi i 4 milijarde je opredeljeno za te psihološke operacije, odnosno za 95. brigadu za civilno-vojne operacije, kako oni zovu. Znači, to čitajte, četvrta grupa za psihološke operacije iz Fort Brega. A ono što radi ta četvrta grupa za ove psihološke operacije jeste stvaranje loših momaka od ljudi u svetu. Pa ste onda imali Bajdena koji je otišao kod Putina i rekao da ako bude Rusija napala Ukrajinu, da će to da budu neke sankcije, ne znam kakav odgovor. I ono što vidite, što će da se desi najverovatnije u narednim danima, imaćete ukrajinske provokacije u Krečkom Oreuzu, možda i neke provokacije u ovoj Donbasu. To ćemo da vidimo, da. U ovoj Donbasu na koje će Rusi jednostavno morati da odgovore da bi zaštitili, da bi zaštitili svoje stanovništvo. A što se tiče direktne eskalacije između Rusije i Kine, na jednoj strani i Amerike, na ovoj drugoj strani, mislim da je tako nešto malo verovatno da će da se desi, jer bi svaki takav sukob imao eksponencijalne mogućnosti za njegovo narastanje, što bi vodilo u Armagedon nuklearni. Niko nije lud da tako nešto napravi. Ali ove teritorije kao što je Srbija, kao što je Ukrajina, kao što je Rusko Zakavkazije, kao što je Južno-Kinesko more, tu znači mogu da se vode posredna ratna dejstva gdje bi Amerikanci sa jedne strane i Rusi i Kinezi sa druge strane pokazivali svoje mišiće preko topovskog mesa ovdje na Balkanu, nas, Srba i Albanaca, u Zakavkaziju Gruzijaca, Azerbejdžanaca, Jermena. Pratit ćemo, da. To je to. Znači. Da. Hvala vam, gospodine Antiću, na izdvojenom vremenu ovaj razgovor i zahvalit ćemo se i profesoru Tomiću što je bio naš sagovornik i ovoga jutra. Hvala. Pozdrav za Dubaj. Hvala. A mi nastavljamo prelistavanje Kurira. Kao što smo i više puta u toku današnje emisije spomenuli, i na naslovnoj strani današnjeg Kurira je upravo to centralna tema. Najpoznatija influencerka i youtuberka, 22-godišnja Kristina Kika Đukić, preksinoć je tebi oduzela život zbog, kako je navela njena prijateljica i koleginica Laura Tešanović, nemogućnosti da se izbori sa bulingom, odnosno nasiljem na društvenim mrežama. Kristina Đukić bila je srpska gejmerka, youtuberka, influencerka, čiji YouTube kanal je imao 700.000 pretplatnika. Rođena je 25. jula 2000. godine u Beogradu, a posle njene smrti prijatelji i drugi youtuberi ostavljaju brojne poruke na društvenim mrežama kojima se opraštaju od Kike. Da, a koliko posledice nasilja na društvenim mrežama mogu biti velike i opasne po decu i mlade, naročito one koji rano zakorače u svet slavnih, da li okruženje žrtve nasilja i mobinga na mrežama može na vreme da uvidi promjene u ponašanju te osobe, kako to prepoznati i kako sprečiti nekoga u čvrstoj nameri da sebi oduzme život, pitaćemo ovoga jutra bivšeg youtubera i poznanika Kristine Kiki Đukić, Filipa Milenkovića. Dobro jutro. Dobro jutro, Milenkova. I dečijeg adolescent psihijatra Milicu Pantić. Dobro jutro. Dobro jutro. Filipe, ja bih voljela da krenemo od tebe, zato što, evo, kako je Goran ovdje naveo, poznavao si Kiku. Tako je. Možda je malo nezahvalno pitanje, ali kakva je bila tvoja reakcija na ovu vest? Kakva može da bude, mislim, nadaj Bože nikom, nijednoj porodici, nijednom čoveku. Užasno sam se osjećao jer te stvari su nepredvidive, pogotovo kada upoznate nekog jako nasmejana, pozitivna, svaki put kad smo se, da kažem, vidjeli. Ne poznajem je tako dobro, da kažem, ali eto,
iz onoga što sam ja video, jako dobro dete, jako lepo vaspitana. Jesi ikada požalila na to šta se dešavalo u virtualnom svetu? U virtualnom svetu ne, jer nekako mi kao youtuberi znamo kada se sretate. Prihvatili ste to kao deo posla? Apsolutno, zna se šta vas čeka. Ne postoji ni jedno biće koje ima svaki pozitivan komentar. Tako da, nekako kada se sretnete, sve znate stanje kao i vi, kolege. A zbog čega si onda bivši youtuber? Dosta nekih razloga. Da je možda bila i ta neka publika i stanje naše publike razlog i uticaj, vrlo moguće da da. Ljudi čime se bave danas, o čemu pričaju, kakav ih materijal privlači i sadržaj, nekako odbija. I nekako nisam se pronašao toliko u tome i odstupio sam i neke druge stvari. Ali evo, sada si u stvarnosti, da kažemo, izašao si iz tog nekog virtualnog sveta. Je li taj virtualni svet zaista toliko surov? Je li Kika uopšte bila svesna nekog stvarnog života? Čini nam se da je baš duboko ušla u taj virtualni svet, da jednostavno iz njega nije mogla olako da izađe kao što si, eto, recimo, ti izaš. Neću da grešim dušu i neću da pričam ovo, jer stvarno ne znam. Što se tiče virtualnog sveta, u pravu ste, veoma surovo mesto, zato što je svima sve dozvoljeno. Kada je svima sve dozvoljeno, kada osete tu takozvanu moć koju uopšte nemaju, čovjek postaje nešto drugo, pogotovo dete koje možda ne zna ništa. 21-22 godine, da. E pa sada, Milice, kad nemamo naravno dovoljno informacija o svemu ovome, niti želim da konkretno pričamo samo o Kiki. Ja mislim da je ovo mnogo veći problem. Činjenica je da su deca sve više u tom virtualnom svetu. Činjenica je da naša deca imaju ambiciju da postanu ti uticajni youtuberi i da to vide kao neki posao i snova. Šta se krije iza tog paravana zapravo, gde mi vidimo, ja mogu slobodno i da kažem, na primjer, Baku Praseta koji to predstavlja kao jedan prelep život, pun raskoši, a zapravo, evo, druga krajnost toga je možda Kika. Iluzija. Znači, to što se prezentuje našoj deci i globalnoj populaciji jeste jedna iluzija, jedan virtualni svet koji nema veze sa realnošću. Zašto neko u to uđe, pitanje je, i zašto u to traje? Znači, polazimo od porodice, deca koja su neshvaćena, nepronađena, neispunjena, koji imaju taj osjećaj praznine, koji imaju osjećaj nedovoljne vrednosti, prihvataju neke sitnice u cilju gratifikacije. Znači, težnja čoveka kao bića je da bude voljeno, shvaćeno, prihvaćeno biće, je li tako? I to dete traži. Traže pogotovo mladi, pogotovo adolescenci, kad imamo i krizu identiteta, traže se na profesionalnom planu, traže se u smislu seksualne orijentacije, pa ne čudi zašto osobe koje imaju problem, odnosno, kažem sad, aktualni izazov sa seksualnom orijentacijom, imaju i povećan rizik od suicida. Ali suicid je samo krajnji čin. Njemu prethodi mnogo toga. Znači imamo prvo simptome napetosti, depresivnosti. Primećujemo da se dete, odnosno mlada osoba, drugačije ponaša. Nekada će oni aktivno da kažu da eto, razmišljaju da je život bezvredan, da više ništa nema smisla i tako dalje. Nekada ćute, povlače se. Gube volje za svakodnevnu aktivnost, ne uče dovoljno. Sve se nekako menja. Ali, Milice, znate kako kada i slušamo, evo, na primjer, ponovo ću se vratiti na Kiku, u nekom od svojih, u stvari ni u jednom od svojih videa, ona nije ostavljala takav utisak. Evo i Filip je rekao da je uživo bila potpuno drugačija osoba. Tako da, to možda i ne vidimo sada što vi pričate. Ne vidimo zato što većina mladih ljudi teži da se predstavi u najboljem svetlu, jer je važno šta će to okolina da kaže. Ja moram da budem danas sređena, dotrena, nasmijana. To je zapravo lažna slika. Tako je, bez obzira što se ja možda osjećam užasno tužno i što već danima razmišljam da se ubijem. Nažalost, to je slika većine. A kada kažu ne dotiču me ti komentari, a vidimo da je, na primjer, ispod jednog YouTube videa veći broj negativnih komentara. Svakog dotiču. Svako je osjetljiv na kritiku, posebno u tim godinama i posebno na negativnu kritiku. Znači, svako je osjetljiv. E sada neko to ispoljava na nekakav otvoren način da će otvoreno reći iskomunicirati, neko će to progutati i akumulirat će se te negativne emocije, tako da kroz vreme
dobijamo samo jedan bum koji može da eskalira u smislu suicidalnog pokušaja. To su hejteri, Milice. Toliko su prisutni na društvenim mrežama. Mm-hmm. Stalno pričamo o hejterima i činjenica da je mnogo veći broj negativnih komentara. Ko su ti ljudi? Hejteri su svuda oko nas, ali zbog čega toliko? Hejteri su svuda oko nas. I šta je karakteristika hejtera? Jeste da su prvo nezadovoljni samim sobom. Znači, osoba koja želi nekoga da povredi na bilo koji način, znači da je ona negde duboko povređena i da to ne želi sebi da prizna. I onda reaguje, odnosno sve to nešto svoje, svu patnju, svu bol, prenosi na druge. I ne kažu za džabi da ono što govorimo o drugima, zapravo govorimo o sebi. Tako da mnogo je takvih ljudi, mnogo je nezadovoljstva u svetu sada. Zašto? Znači, sve je postalo i podređeno je sve novcu. Nismo svi u mogućnosti da imamo ne znam kakve cipele, automobile, da idemo na ne znam kakve destinacije. Deca to ne mogu da shvate i prihvate. Makoliko roditelji objašnjavali, ako imamo tako neki razred koji je malo imućni, par dece ne može nešto sebi priuštiti, automatski ide nezadovoljstvo. I sad nezadovoljstvo se ispoljava na razne načine. Da ne zaboravimo nesuicidalno samopovređivanje kao jedan štetni znak. Pritom, mnoge dece, evo kada dođu na kliniku i ima samopovređivanje, kad ih pitamo pa odakle ideja, najčešća ideja sa društvenih mreža. Znači, nama društvene mreže prezentiraju upravo ponašanje koje vodi ka suicidu. I to je onaj vetar u efekat. Ali opet pričamo o toj nekoj lažnoj slici koja nije realna i nije realna u stvarnom životu. Ali ovde ja bih podsjetio javnost da je Kika imala taj period žestok sukob sa Bakom Prasetom na društvenim mrežama, na YouTube-u, na svim aplikacijama. Ako se ne varam, ti i dalje družiš se sa Bakom Prasetom. Koliko je to zaista moglo da utiče na ovakav potez Kiki? Nismo više u kontaktu, ali ja nikako ne bih uperivao neke prste ili rekao on. Da je možda imalo uticaj, vrlo moguće, možda neki podsvesni, možda neki uticaj, ovako kao negativna stvar, kao i neki komentari, bilo šta, možda kao da se pridodaje. Da je neko nešto uradio, kažem opet, ne bih da uperim prste, ali možda neki uticaj ovako moguće, a ne možemo ni da znamo, možda je skroz nešto drugo. Da, ali evo Filipe, ti si u prethodnom odgovoru rekao kako publika sada traži određenu vrstu sadržaja na društvenim mrežama i ja ne mogu da se otmem utisku da su uglavnom najgledanije nekakve drame, svađe, sukobi, pa makar bili i iscenirani na društvenim mrežama, ti naslovi koji te vuku da klikneš. Šta se to zapravo dešava među youtuberima? Koliko je sve to realan sukob, a koliko je zapravo potraga za pregledima? Pa to je dobro pitanje. Ja bih to vas isto pitao, jer često ni oni ne znaju to. Izgubi se. Oni ne znaju. Ono, izgubi se, ono, uživo. Da, sretnemo se, možda kao imali smo dramu i kao ne znam šta da radimo, jer ne znamo da li je stvarno ili nije. Pogube se ljudi dok neko možda zna, tako da zavisi od osobe u kakvu je drami, da li ga je stvarno, da li je on stvarno u tome, ili samo eto, za te preglede, ljudi se hrane dramom, ljudi se hrane svađama, znate i sami, pratite i ostale možda neke reality show-e, šta se sve dešava. Svi se hrane tom negativnošću, ovo je još jedan dodatak tome. To vole ljudi. Ti si pokušavao da plasiraš nešto drugačije na društvene mreže. Pokušao sam, da. Kako je to prošlo? Prošlo je lepo. Ali si ipak povukao. Da. E, to je problem. Znači nije ipak problem. Kada sam, da. Ne, pa problem je što ljudi koji hoće da plasiraju nešto dobro popuste pred naletom. Nešto dobro, korisno i pozitivno, da. Nažalost, ne uspeva od ovoga. Prvo da budemo jači, Filipe. To je izgleda suština. Hvala Milice na izgledu. Hvala vam. Hvala vam. A sada ćemo ponoviti našu Ivanu Jovanović, zbog toga što opština Stari Grad, u kojoj gotovo trećina stanovnika pripada populaciji starijih, pomoći će preko svojih volontera opštinskom udruženju penzionera Stari Grad i udruženju penzionera Stari Grad u distribuciji paketa solidarne pomoći najugroženijim penzionerima, staračkim i samačkim domaćinstvima na teritoriji opštine. Kao što sam rekla, više o ovome reći će nam naša Ivana Jovanović.
Jeste, Olja, lepa priča za ovo jutro, konačno, posle svih ovih crnih tema. Mi smo u Kralja Petra 54, ovde u udruženju penzionera opštine Stari Grad i ja ovog jutra razgovaram sa predsednicom udruženja, profesorkom doktorkom Snežanom Nenom Šantić. Gospođo Šantić, o kakvim paketima je reč, šta ima u tim paketima i koliko očekujete ovde naših starih sugrađana da će doći? Dobro jutro pre svega i dobrodošli u ovaj prostor. Pa ovo je humanitarna akcija koju mi imamo već godinama i to nije samo jedna ove godine, ova je treća po redu, gde mi zajedno sa opštinom Stari Grad i neka sredstva smo dobili od PIO fonda, delimo ovog momenta preko 150 paketa humanitarnih. To su osnovne životne namirnice. Hoćemo pred novu godinu, pred Božić i pred neke slave koje su ovih dana već krenule, a bit će ih još, da obradimo naše penzionere. Nije lako danas biti penzioner u Srbiji, ne samo zato što su relativno male penzije, nego i zato što imamo sticaj bolesti, ova korona je uradila ono što je uradila, zatvorila nas je u kuće, te tako hoćemo da ih obradujemo na ovaj način. Opština Stari Grad nama uvek izlazi u susret i ovo je divna akcija koju zajedno sa opštinom radimo. Ti mladi ljudi su prepoznali naše potrebe, jer od 40.000 stanovnika, bezmalo polovina su penzioneri i stara lica na ovoj opštini. Videla sam malo pre tamo pakete ulja, šta još ima u paketu? Ulje, šećer, brašno, testenine, pirinač, prašak, tako da ono sve što im treba, baš najosnovniji, to otprilike jedno 7 kilograma i nije tako lako, pa ćemo mi, neki će doći sami koji mogu, ali najčešće mi zajedno sa volonterima iz opštine Stari Grad i Crvenog krsta Starog Grada, mi to onda nosimo po kućama, da ih obradujemo pred novu godinu. Pri tome mi napravimo, pošto imamo različite sekcije, a imamo volonterski servis, znači mi penzioneri obilazimo naše sugrađane, starograđane, onda napravimo i neku sitnicu ili imamo različite sekcije i onda su oni rešili da ih na taj način obraduju. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Posla bilo mi zadovoljstvo. Sretna Nova godina, naravno, unapred. Hvala. Eto, čuli ste moju sagovornicu. Inače, ovo je najstarije udruženje i najmasovnije udruženje penzionera u Beogradu. Polovina stanovnika Starog Grada su penzioneri i oni sebe nazivaju inače večito mladima, zato što se ne bave samo, kako kažu, ogrevom, već i duhovnošću i duhom. Plešu, pevaju, imaju različite sekcije i ne bi bilo loše da stari sugrađani dođu ovde i vide šta se sve dešava. Toliko za ovo uključenje. Hvala ti, Ivana. Hvala, Ivana. Jedan od najpopularnijih pevača u regionu, Hari Varešanović, u više navrata istakao da su mu žene najdraži porok, ali i da je najponosniji na svoju decu. Ipak pesme koje su ga vinule u sam vrh popularnosti 80. godina kao pop pevača u vreme bivše Jugoslavije i danas su popularne i rado se slušaju. Hari je se ovih dana je posetio prestonicu Srbije i evo šta nam je otkrio o sebi tokom razgovora. U moru mnogobrojnih hitova koje je podario publici tokom svoje duge karijere, Hari Varešanović nam je otkrio da ne može da izdvoji svoje najomiljenije pesme. Ipak, kako kaže, postoje one koje su mu donele dubok naklon od kolega. Svim tim pjesmama sam ravnopravno dužan. Neke su ti pjesme donosile neka dostojanstvena osjećanja kao što je Leila, pa neke su ti donosile duboki naklon kolega kao što je duet s Ninom Badrić, ne mogu ti reći što je tuga, pa sve su to razmišljamo reakcijama, ali meni su, ja ne mogu da nikako sada kažem da je baš ti lijepo stoje suze, nekako bolja od kao Domine ili otkud ti ko sudbina, ne znam. Otkrio nam je uz koje izvođače rastao kao dete, ali priznao da više voli da hvali njihove pesme nego svoje. To Zovac, Kića, Slabinac, Mišo, Kovač, stari oni pjevači koji su, kad sam ja bio dijete, pa kasnije Bijelo dugme, Indeksi, pa toliko toga ima. Zdravko Čović, sva ta plejada ovih doajena stari. Tako da ja više volim te pjesme koje stvarno volim, ne one koje sam ja pravio. Ističe da su mu 80. godine bile najdraže što se tiče razvoja njegove karijere. Bio bi tužan da nisam živio 80. u ovom vijeku, jer je grozan vijek bio, mislim, istorijski gledano, tako da te nekako 80. su bar donijeli muziku koja nije imala ništa uz nas. Samo se morao znat pjevat,
ima dobru pjesmu i to je bilo to. Priznaje da se uželeo nastupa i koncerata nakon dugog perioda u kojem se nije moglo pevati. Sa druge strane, vreme pandemije mu je došlo kao odmor, jer je mogao da putuje i da se posveti prijateljima. Mogu reći da mi je prvi dio bio kao malo odmora, jer sam putovao svuda, u Australiju, u Ameriku, u Kanadu, u Skandinaviju, bio sam baš umoran. I taj mi je nekak, kad je došlo, ono, u martu, negdje, tako. To baš mi je nekako došlo kao odmor. I period da se vratim prijateljima, da sjednemo, da neke stvari vratimo koje smo propustili. Rastali smo se uz pozdrav i uz Harijevu želju da se vrati ono staro vreme u kojem smo živjeli pre korone. Prvenstveno zbog zdravlja ljudi, ali i slobode da svako može da radi ono što voli. Kristina Đoković za televiziju Kurir. Hara Matahari. Tako je. Jel imaš još nešto da kažeš? Pa imam, svašta da pričam o sportu. Zaista ne smem. Tišina. Dakle, zašli smo, evo, 11 minuta u treći sat. Anastasija cupka, nikako da je prepustimo reč. Evo, Anastasija, izvoli. E, hvala lepo. Dobro jutro još jednom u 9.11 ovdje iz našeg trećeg studija. Treći sat je zvanično počeo i onda odmah da vidimo šta nas to čeka do kraja emisije. Šta povezuje Anu Bebić i Angelinu? Bata Spasojević, gost redakcije. Indira Radić jedno vrijeme je bila glavna tema medija dok se nije povukla sa scene. Sada se polako vraća pa nam je otkrila šta sve možemo očekivati od nje u narednoj godini i gdje će biti za novogodišnje veče. Pevačicu Indiru Radić dugo nismo vidjeli u medijima pa nam je otkrila kako provodi svoje dane. Pa ja da kažem, ja kako mislim, najnormalnije, slušam muziku, biram pesme, uglavnom sam u tom nekom, ono, da kažem, svom raspoloženju, treba nešto novo da izbacim i onda tako, eto, uglavnom preslušavam to, živim kao sav normalan svet. Bilo me toliko u medijima, kao što znate, mnogo intervjua, emisija, imam i godine ozbilja, dakle, ne mogu sad stalno da idem, da se pojavljam i tako dalje, nemam ni razloga, a ima toliko mladih ljudi koji treba da nađu svoje mesto, ja sam svoje našla, hvala Bogu. Tako da, eto, to je uglavnom, živim kao sav normalan svet, to vam kažem, drugo ništa. Pitali smo pevačicu da li priprema nove pesme za 2022. godinu. Da, ja uglavnom, sve što od mene možete čuti, to je kroz pesme, ja uvijek sve to kažem, ili putem društvenih mreža, naravno, ljudima koji prate moj rad i moju muziku, ja uvijek nešto kažem, ispričam šta se dešava oko mene, uglavnom, to je tako neki normalan život. Indira nam je otkrila da li će nastupati za novu godinu i kako će je provesti. Ne nastupam za novu godinu. Pred novu godinu da, u Švedskoj, a do tada evo samo nacionalna klasa večeras. Porodično. Imam dva unuka sa njima, znači to je ludnica po kući. Nadamo se da ćemo Indiru Radić više vidjeti u narednoj godini, a do tada jedva čekamo da čujemo šta je sve pripremila od novih pesama. Upravo tako, dakle Indira ne nastupa za novogodišnju noć, ali ja u svojim rukama danas, kao što znate, budući da je petak, držim TV dodatak, novi broj TV dodatka, danas je sa nama Ljubomir Adanov. Dobro jutro i dobrodošao i zajedno ćemo prelistavati ovaj broj. Dobro jutro, jedan zanimljiv broj je pred nama, čekaju nas još zanimljiviji, bliži se nova godina, tako da pričat ćemo o svemu. Apsolutno, daj samo kratak pogled da bacimo na ovu našu naslovnu stranu, dakle današnji TV ekran donosi intervju sa Aleksandrom Janković koja kaže poželela sam seriju i dobila glavnu rolu. Osim toga, Radivoje Bukvić intervju, besi sam scene u jezeru, snimio i pored fobije koju imam od vode. Andrej Šepetkovski kaže srećan sam što se po mom scenariju snima TV komedija. Dakle, ovo je naslovna strana današnjeg TV dodatka i nekako čim se otvori dodatak ima intervju sa Brankom Katić. Kaže, volela bih da se vratimo pravim vrednostima, a inače to je rekla nekom premijere filma Nije loše biti čovjek i mi smo bili na toj premijeri. Jel si ispratio film? Ja film nisam stigao da pogledam. Na novinarskoj projekciji je bila rano ujutru. Pogledat ću ga naredne nedelje u bioskopima.
Svi kažu da je to najbolji rediteljski rad Dušana Kovačevića. On je naravno scenarista poznat i radio je mnoge kultne filmove, ali ovde kažu da je kao reditelj napravio iskorak i da to treba ceniti u ovom filmu. Možda to nije na nivou njegovih kultnih nekih filmova koje je radio, ali svakako jeste njegova lična, intimna priča i zato je važno. Možda i njegov poslednji film koji je uradio. Tako da, iz više aspekta njemu emotivno važan film. I zato, eto, ljudima preporuka da odu u bioskope i da pogledaju, sjajna glumačka ekipa na čelu s Brankom Katić. Šta kaže Branka ovde? Pa, kod ovog filma je zanimljivo što je Branki trebao da bude ovo veliki povratak. Ali, zbog korone i svega, na premijeru se čekalo 3 godine. Branka, naravno, već se ponavlja u svojim izjavama da je, što mi naravno ovde nismo stavili, da je njoj drago što se vratila u Srbiju, da je od ovde ima više posla nego u Engleskoj. Tako da, lepo je nju vidjeti na ovom području. Samo je problem što ove neke njene uloge izazivaju polemiku. A zašto? Pa zato što nije u svima podjednako dobro. Evo, imali smo ovu seriju Advokado, gde imamo veoma loše kritike na društvenim mrežama i baš na račun Branke Katić. I to je tako. A šta ju zameraju? Pa nekada dobra glumačka ekipa ne garantuje uspešnu seriju. Znači, možete da imate savršen kast, što je uslov da seriji ne treba reklama, ali na kraju u komediji to nekada ne ispadne, nažalost, kako to glumci žele. A ozbiljno su imena baš u toj seriji, evo koju si sada pomenuo? Pa evo, otvorili smo temu, ali eto, nekada se to ne desi. Nekada i kad se glumci dobro zabavljaju na snimanju i njima je super, to ne dođe do publike, ne pređe onu granicu. A šta je zamjerio evo sad kada si pomenuo? Šta je to zameraju zbog te uloge u seriji Advokado? Pa ne zameraju njoj, nego cijeloj ekipi, da u stvari to nije smešno dovoljno, da taj humor ne prelazi, ne prelazi onu granicu, ne dolazi do publike. Oni su hteli da naprave neki uzvišen humor, inteligentan, a na kraju to eto nije došlo do publike. Vidimo, na primjer, pandam tome je radio Mileva, kojom su svi opsednuti. Tako da, eto, ne garantuju uvek dobri glumci, niti uspešan film, niti dobru seriju. Evo, navešću ti primer Prijatelja. Gledali smo svi Prijatelje. Zašto su oni bili tako uspešni? Zato što glumci 6 dana vežbaju svoje scene, 7. tek snimaju. I tako to funkcioniše. I zato to možda dolazi do publike. Možda za uspeh serije Advokado je krivo što se jednostavno možda je trebalo više priprema. I onda te scene deluju usiljeno, neprirodno, fore ne izlaze na pravim mestima. Puno je, mislim, problema. Komedija je najteži žanr, to mi svi znamo. Tako da nekada to jednostavno, nekada se desi magija, nekada to prođe kod publike, a ima projekata koje, nažalost, ne prođu tako kako očekuju. Znači, to je potpuno normalno. U ovoj hiperprodukciji ne može sve da bude dobro. Imali smo primjer, eto, nekoliko serija koje, nažalost, nisu ispunile očekivanja. Pa naravno i slučaj Porodice Bošković, o kom smo isto pričali, na kraju je snimanje, emitovanje prekinuto i nikada nije nastavljeno. Tako da puno to ima problema, komedija je najteži žanr, ali u ovoj ulozi, što se tiče Branki Katić, o kojoj pričamo, kritika, u prošlom broju TV ekrana je bila kritika na taj film i naš kritičar je imao veoma pozitivnu ocenu, tako da brzo u bioskope i pogleda. Da. Ali dobro, vrlo zanimljivo zapažanje s tvoje strane kada je reč o seriji Advokado, ali serija koja je pronašla put do gledalaca, rekla bih prvo film, onda potom i serija je Nečista krv, greh predaka i ovde Feđa Štukan kaže Kolj, koga igram, prava je Baraba, što znamo iz filma, ali evo upravo se prikazuje i serija. Zanimljivo, Feđa Štukan je postao jedan od miljenika naše publike, zaista vrstan glumac. Možda mi nemamo takvog glumca sa sjajnim životnim backgroundom. Njegova životna priča sama je zanimljivija od filma. Šta je za ovu seriju zanimljivo? On glumi na albanskom. Ja sam mislio da je to turski, ali sad sam u ovom izjavi smo otkrili u stvari da je to albanski jezik i da je on u stvari
morao da nauči te svoje replike. I da, evo, kaže, kolege iz Sarajeva, iz Prištine su mi stavljali bukvalno rečenice u kompjuter koje sam ja potom učio i zapisivao. Naravno, to mogu samo dobri slukisti. Zato ovi što su dobri pevači, njima dobro idu strani jezici. Ovi što su muzikalni, tipa Ivan Bosiđić i to. Zato njemu ide toliko dobro ruski ti jezici. Kakva je ta serija, po tvojom mišljenju? Jel si stigao komentare da ispratiš? Moj problem sa tom serijom je što sam ja gledao film. I ja ovo sada sve znam što će da bude. A dobro, to je deo serije je iz filma, naravno, ali stižu nove epizode. Naravno, stižu od nedelje nove epizode, pa ćemo vidjeti i Koštanu i Sofku, vidjet ćemo i neke glumce kao što su Dragan Mićanović, Ljuba Bandović u nekim ulogama i to jedva čekam da vidim. Meni ovo, ljudi su oduševljeni ovom serijom, znači to govori i gledanost, a ja ne znam, gledao sam film, pa meni još uvijek to nije taj doživljaj. Znam šta će se desiti. Polako, čekaš nove epizode, kao i svi naravno koji su ispratili film, među njima i ja. A serija o kojoj toliko se dugo priča i govori s razlogom, stvarno. Ja mislim da je ovo jedna serija koja je potpuno pomerila granice kada je reč o produkciji Besa, druga sezona. Ne znam odakle bih počela kada komentarišem sa tobom. Dakle, ajde, ovdje imamo izjavu Raše Bukvića, kaže od drame pod jezerom do smrskane čaše u ruci. Inače, znamo da Raša ima nekoliko puta je rekao da ima strah od ne samo od vode, nego generalno dubine i da je uspeo da savlada taj strah kada je snimao scene u jezeru. A ovo je stvarno serija o kojoj se toliko govori. Pa jeste, zato što je prva možda naša serija koja je izašla iz okvira ove Srbije. Znači, prava su prodata za arapske zemlje. Mislim da će se tamo po toj franšizi snimati serija. A ovo što je u novoj sezoni zanimljivo, deo radnje se dešava i u Estoniji i u Beču. I vidimo ove scene su snimane. Tako vidim, naša publika će vidjeti kako je taj u stvari pad u jezero i ekranizovan. Vidimo da je to realno, da se kola nalaze na žicama i da glumac iskače. I da je zaista savladao strah taj. Pa jeste, mislim, te scene, naravno, nisu oni sve radili u ovom jezeru, radili su u bazenu. Ljudi ne misle, jezero je suviše mutno, ne može da se dobije taj... Ne bi bilo dojam publike i ne bi to baš bilo toliko čisto. Verovatno je sve rađeno u nekom bazenu, ali zaista je to treba savladati strah. Ja ne znam kako bi se sa tim izborao da otvorim oči. Koji strah ne bi mogao da savladaš? Pa nije ovo... Isto dubina ili? Ne. Pa ja imam problem, nosim se očiju, pa pitanje je kako bih mogao baš da otvorim oči po dubinu. Nemam ja strah od ronjenja dubine i to, nego je malo sve to... Čovjek tu mora da pazi od mnogo detalja, a treba i da kontroliše svoje telo, tako da to je fizički naporno. Glumac mora da razmišlja o hiljadu nekih detalja, ima do minuta da to uradi. Tako da to nije ni malo jednostavno. To je fizički teško, jer čovjek mora da vodi računa o hiljadu nekih sitnica, još to nije vaše okruženje, još ste pod vodom. A još se i borite sa sobom. Dakle, to je toliko tih faktora. Još mora da imate emociju, da vam je kao porodica. Da vam je to teško, a ovdje u seriji moraš priznati izgleda uverljivo. Zaista, zaista. Svaka čast, naravno, za glumačku i cijelu ekipu, ne samo glumačku, ovo je serija koja pomera granice. A evo, imamo intervju koji smo malo pre pomenuli na naslovnoj strani. Aleksandra Janković kaže, uvek sam osjećala da je moje vreme kasnije životno doba. Vidiš, vrlo interesantna jedna izjava. Pa ono što je zanimljivo za Aleksandru Janković je da je ona prvu glavnu ulogu dobila u poznim godinama, glumačkim poznim, mada je ona sada u najboljim glumačkim godinama i mislim da je s pravom čekala toliko dugo i da je ovo pravi izbor za nju. Vidimo da ona u ovoj seriji odlično vlada tim tekstom, tom pričom inspirisanom romanima Mirjane Bobić, Mojsilović i mislim da je napravila pravi izbor ako me pitaš kao publiku serije. A što se tiče nje kao glumice, tu ne trebamo trošiti reči. Ona je zaista sjajna pozorišna glumica. Svako ko je išao u pozorište može da vidi da ona vlada svim žanrovima odlično. Čak i u alternativnim pozorištima je sjajna. Uradila je neke stvari u pozorištu na koje druge glumice nisu spremne i drago mi je da je ona dočekala svojih 5 minuta. Koju seriju ovih dana biraš od svih ovih da pogledaš? Koju seriju?
Pa ja moram da pratim, nažalost, sve serije, nemam pravo izbora, ali s nestrpljenjem pratim Besu i ono što ne mogu sebi da oprostim, dobili smo neki poklon gde su kutice. Treba da se otvori po jedna kutica. Naravno, ja sam otvorio sve kutice i video, naravno, i sebi pokvario gledanje serije. Ne umeš da se igraš, ali ti hvala na ovom gostovanju što si podelio, vrlo interesantno zapažanje i čekam te. Naravno, ti si uvek ovde dobrodošao, vrlo kod mene u emisiju da razgovaramo i u nekom od narednih brojeva. Hvala, Ljubo. Hvala na pozivu. A Lexington Band, omiljen je među ženama. Frontman grupe Bojan Vasković otkrio nam je kakvi odnosi zapravo vladaju u bendu. Sve se vjeta moja mogla iz ovih rute ruke nada iz ovog srca od toga srca. Lexington Band nedavno imao nastup u jednom klubu u Beogradu, a frontman grupe Bojan Vasković nam je otkrio gde ih možemo očekivati za novu godinu. Za novu godinu, pa vidjet ćemo, ne znam, ima nekoliko nekih ponuda, uglavnom su to neki trgovi u pitanju, ako situacija sa koronom bude dozvoljavala, vjerojatno će biti negdje u blizini Beograda. Poznata youtuberka i influencerka Kristina Kika Đukić oduzela je sebi život zbog nasilja na društvenim mrežama. Bojan nam je prokomentarisao šta on misli o tome i da li se njemu nekad dogodilo da ima takvu vrstu nasilja. Ne mogu da kažem da nisam upućen, ali sam onako baš površno pročitao sam. Samo sam naišao na naslov, ne znam o čemu se radi. Ne bavim se, ne znam, previše. Čak šta više, mnogo sam manje na društvenim mrežama nego što bih možda trebao, s obzirom na profesiju kojom se bavi, možda i da se bavim, ali generalno nisam u tome. Pitali smo pevača šta možemo očekivati od benda u 2022. godini. Tu su nove pjesme, mi spremamo novi album, peti po redu, negdje očekujemo izlazak tamo na proljeći. Tako da u tome smo nekako i malo smo isključeni iz nekih dnevnih dešavanja. Vasković nam je otkrio da li je tačno da u bendu ne postoje nesuglasice. Mi smo svi zreli ljudi, onako, ne vidim u ovom kratkom životu da ima uopšte prostora za neku svađu i za neke nesuglasice. Mislim, tu smo, ako možemo da plivamo, plivamo, ako ne, ne bi ni bili tu. Lexington Band postoji punih 7 godina i dalje divno međusobno sarađuju. Nama ostaje da saznamo gde ih možemo videti za novogodišnje veče i da sačekamo objavljivanje njihovih novih pesama. Maša Kostić za Televiziju Kurir. E ovako, malo je dizajnera koji mogu da se pohvale višedecenijskom karijerom, ali suštinski time da imaju lični pečat i da su i dan danas po njemu prepoznatljivi. A on je jedan od njih i čini se da vrlo lako nekako spaja urbano sa elegancijom. E sada, da li je to zaista tako lako i kada se kamere ugase i kada modeli siđu sa piste, reći će nam Bata Spasojević. Bato, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Je li to toliko lako da tako izgleda ili nije baš tako lako? Pa nije lako, nije lako. Već 27 godina, što kaže, karijere i opstajati se vreme i postavljati neke standarde, tako da kažem, nije lako. Ja sam taj koji volim da ispred sebe stavi neke nove izazove, tako da je i ovaj put bilo vrlo onako burno, ali i zanimljivo, moram da kažem, baš zanimljivo. Pre dva dana, kada govorimo o nekim novim projektima, pre dva dana je bila revija u jednom luksuznom hotelu u Beogradu. Kako je bilo? Pa jako lepo, da. Hyatt Regency, moram kažem, znači Kristalna dvorana. Veliki broj ljudi, poštovalaca zaista mog grada, je došlo. Uzbuđenje veliko, mislim, ljudi koji dolaze zaista pre svega da vide kolekciju, to mi je jako drago i o tome se uvek priča, o toj energiji, jačini, prezentacije cijele kolekcije. Naravno, inspiracija Oliver Bandić, iz ovaj put, čovjek koji je ostavio traga kako u svojoj muzici, tako i u svom vizualnom identitetu. U stvari osobe iz tog perioda, krajem 70-ih, pa početkom 80-ih, kompletno 80-ih godine, osobe iz sveta muzike koje su zaista pokazale kako svojim vizualnim identitetom možemo da istaknemo svoju ličnost, personality, individualnost, tačnije, kako i u stvari nosimo i brand individual. I to su osobe, kažem, koje su ostavile traga u mom nekom razmišljanju kada je dizajn u pitanju i konačno smo se dogovorili Oli i ja da napravimo tu neku priču zajedničku i bilo je zaista i emotivno i uzbudljivo.
Tako, baš što se kaže, još uvek se priča o tome. I pričat će se, uvek se o tvojim revijama priča posle ne danima, nego da, priča se do sledeće revije. Pa, da, ko je bio, šta se dešavalo iza kulisa. Jeste, tačno tako. Da, zaista, kažem, veliki broj ljudi iz raznih branša je došao da podrži i zaista mi je, kažem, drago. Zaista što smo podelili taj to večer. Da, i sve što smo postali mapa u Evropi koji zaista može se pohvaliti time da smo uživali u produkcijskom smislu kompletno u jednom jakom, jakom projektu. Moram kažem da zaista i ljudi iz Okera i mnogi drugi su nas podržali u tom smislu. Ja sam i zahvalan jer ne može finansijski dizajner baš tako da, kažem, iznese tako jaku priču. Mora da imamo i neku potporu u tom smislu. Tako da smo to, što kaže, uradili na pravi način. Hvatao si nekada tokom karijere, kada si na početku bio, možda ne na početku, ali tako prođu neke godine, pomislio da odustaneš od ovog posla? Ne, nikada. Ja, da kažem, saista od malena sam uvijek znao čime ću da se bavim i negde krajem osnovne škole sam upravo rekao ja ću biti poznati modni dizajner, ali stvarno, mislim što je stvarno retko, danas deca dosta lutaju, mislim, u tom periodu traže sebe, ali nekako od samih početaka svojih sam znao da ću se baviti. Moja prva ljubav je svakako slikarstvo, ali dizajn je, što kaže, nekako isplivala u prvi plan i nikada nisam pomislio ni jednog trenutka da ću, čak šta više, ja sam već mozgom u drugom projektu i već za april razmišljam, kraj aprila, o novom projektu. I to je stvarno taj adrenalin koji te stalno vuče, koji stalno imaš tu želju da nešto napraviš novo, drugačije i ako imate tu pasiju i tu veliku ljubav prema svom poslu, onda je kvalitet neizbežan u svakom smislu. Kada govorimo o individualnosti, malo pre si i ti pomenuo, a generalno i to je reč koja opisuje tebe i tvoj brand, koliko je ta granica tanka između toga da neko bude, da bude dobro stilizovan, a da se ta individualnost prepozne i da se pređe u neki možda kič, šund ili nešto što danas često možemo i te reči da čujemo, a te pojmove, a i da vidimo. Da. Gde je ta granica? Kako se to opipa? Pa kako nekako ti to opipaš kada sarađuješ sa nekim, na primjer? Pa kroz priču, pre svega kroz priču koje su interesovanja te osobe, na kraju krajeva zašto se pripremamo, za kakvu vrstu, da je to neki nastup veliki, javni, da li je to, mislim, gostovanje nekoj televiziji, da li je to snimanje spota. Sve su to različite stvari i oblasti. Pre toga zaista pričamo da vidimo u kojem smeru treba da idemo. Na kraju krajeva, ako oblačimo, recimo, neke poznate osobe i sveta muzike, to sve zaista, ako su spotovi u pitanju kakva je pesma, na osnovu te pesme malo se dogovaramo i na kraju krajeva posle gradimo taj neki, kako da kažem, vizualni identitet te osobe. E sad kažem, nekad je potrebno malo preći da budemo ekstravagantni, nekad ne, kažem, u zavisnosti od pojavljivanja, gde smo, šta smo i tako da to poigravanje je jako bitno. Modul stvar jeste nekako uživanje i poigravanje i ta klackalica ovoj postoji, što se kaže. Sad kao kada je neka dnevna varijanta, svakako treba voditi računa da budemo, da ne preteramo previše u tome, ali da pokažemo kroz svoje delanje ipak neku svoju individualnost. Jel pratiš kada šetaš Beogradom, a znam da šetaš, jel pratiš kako se ljudi oblače? Kako se generalno oblače? Pa da ti kažem, obzirom da, što kaže, za modu treba malo i financije, kažem, u tom smislu treba razmišljati, ali ovi ljudi naši se snalaze jako dobro, vode računa zaista o svom odevanju i Beograđani znaju, prosto su uvijek znali i uvijek si Jugoslavi, moram kažemo, je uvijek Beograd nekako išao korak ispred i to mi raduje. Pošto smo malo pre pomenuli da sarađuješ, sad ne bih konkretno sa mnogim, mnogim ljudima iz javnog sveta. Ko je po tvojom mišljenju dobro stilizovan, a da ti ne sarađuješ sa njim? Da ja ne sarađujem, ja pa sad ne bih znao da kažem. Ima ih zaista, kako da kažem, osoba koji se zaista vode računa, da li je to iz sveta politike ili kažem estrade. Sam mi zaista ne pada baš na pamet ko bi to mogao da bude, ali obradujem se zaista kad vidim da neko zaista vodi računa o svom vizualnom identitetu, zaista da pazi i da je to zaista onako kako bi trebalo da bude.
Jel te više slušaju ljudi iz sveta politike, ljudi iz sveta estrade ili... Kako kada, ali neko, uvek nađemo neki zajednički jezik. Dobro, to je, kažem, treba biti psiholog, znaš, malo E pa zato ti razgovor. Pitam, ti da. Nisi samo dizajner, ti da, si da, i psiholog. Moraš biti i psiholog, da, prosto. I terapeut. I terapeut i sve, da, tako da, ali kad jednom uđu u taj neki mood, što kažem, u taj neki moj vizualni identitet i kad osete sad i te komade odreće, zaista postoje, ne izlaze iz toga. Zaista, evo, jedan od primjera, moram kažem, recimo, pored one, Aco Pević, koji zaista godinama nosio neke velike firmirane, mislim, komade i nema, kažem, Bato, ja sam sve to pobacao i, kažem, nosim samo, SBS individual. I to mi je zaista drago. Prosto se čovjek pronašao tome i energetski i vizualno da to može da iznese i da mu to prija. Što je jako bitno da to prija. Pošto znamo od ranije da je New York tvoj veliki san bio, dakle, s obzirom na to da si ovdje u Srbiji sve postigao što si mogao, kako kažeš, nemaš više te možda neke, mada imaš, uvek nađeš ti inspiraciju, ja kažem, imaš konstantno, ali je li New York taj nedosanjeni san ili si uspeo generalno da ostvariš to što si zamišljao? Da, pa znaš kako što se tiče nastupa i svih tih pojavljivanja u New Yorku, zaista jesam, moram se pohvalim. I što se tiče opšte Amerike, Miami 2011. Kada sam otišao prvi put da pokažem svoju kolekciju na Miami Fashion Weeku, to je bilo veliki korak, mislim. Kada sam dobio to veliko priznanje International Rising Star, da se očekivalo od mene da sad u Americi budem broj jedan. E sad, posle sljedeći korak je bio New York, gde sam pokazao u Sohu i katedrali svoju kolekciju, gde se posle toga šest nedelja na zvaničnoj stranici New York Fashion Weeka vrtela moja revija pre svih dizajnera, Donna Karan, Michael Kors i mnogih drugih vodećih dizajnera svetskih i američkih. I to je ogroman uspeh ne samo za mene, nego zaista, moram reći, i za Srbiju. To me baš radovalo. Naravno, posle je bio Washington, pa ponovo Gotham Hall New York na Broadwayu. Zaista veliki uspeh. Kada sam od tada odvojio Tamaru Bakić, našu prvog modela ex-Jugoslaviji, gde je zaista bilo vrlo, vrlo zapaženo. E, sada imala se ovaj nekom dalje, kažemo, pozicioniranju kada je Amerika u pitanju, ali, kažem, osetio sam kako to može, koliko smo mi stvari superiorni, zaista kao ljudi i kao dizajni, mislim, i u setu dizajna, ali, kažem, potrebno je da malo stane i neko više iza nas, na kraju krajeva i država, i da nas malo poguraju u tom smislu i mislim da bi zaista mogli da budemo itekako još mnogo više uspešni i u tom komercijalnom smislu. Pa gdje je onda granica? Ako je New York osvojen, ako je Washington osvojen, gdje je granica? Granice! Ima li granice? Pa znaš što, jedan moj prijatelj je rekao da zaista kada ste kreativni i kada imate taj potencijal u sebi, ne postoje granice, zaista. Šta se u aprilu krčka za kraj, da mi kažeš onako malo da zagovoriš? Da, pa rade se proći leto kolekcija, bit će interesantno, neka priča, ajde sad nećemo da načinjem, ali je vezano za Evropu, London, ajde tako da kažemo nešto, pa ćemo da vidimo možda na tu temu nešto da napravimo interesantno. Ali dovoljno sam rekao. Dovoljno si rekao, London, to je to. Čekamo te, Bato, pričat ćemo i bit će i reviju o kojoj ćemo govoriti. Još jednom čestitam, naravno, na vrlo uspešnoj reviju koju si imao i eto, čekamo te ponovo. Hvala puno. Hvala mnogo, Bato. Vidimo se, naravno. Hvala. Dakle, bio ovo Bata Spasojević, a Vesna Zmijanac je legenda. I kada ima nastup, sva mesta su generalno uvek popunjena. Ona nam je otkrila da li pevači vole da pevaju u kafani, šta radi u situacijama kada ipak nema mesta na njenom nastupu i prokomentarisala je situaciju, nažalost, o kojoj mi danas gotovo ceo jutarnji program pričamo, u kojoj mlada influencerka i youtuberka sebi oduzela život. Pevačka legenda Vesna Zmijanac u poslednje vreme radi punom parom. Zatekli smo je na jednom od njenih nastupa gde smo je pitali da li sada radi više nego ikad. Uvek sam radila koliko sam ja htela. Tako da ništa ovo nije novo i nije strašno. Prosto mi je neki period kad sam pozavršavala neka druga posle i sad mogu malo da pevam. Osjećaš dušu, kruvaš li nam?
Neki pevači ne vole da pevaju u kafani, a Vesa nam je otkrila da li je to tačno. Pa lažu. Mislim, ko ne voli da pevu, svi vole da pevaju u kafani. Mislim, oni koji znaju, naravno. Kada Vesna ima nastup, uvek se traži karta više. Pitali smo je šta radi u situaciji kada nema mesta za svoje prijatelje na nastupu i da li joj se usije telefon pred koncert. Ništa, nemoj da me pitaš, posvađala me sa pola Beograda. Pa, stvarno, mislim, ovo, ja volim ovake prostore, međutim, kao što vidite, ovo je malo, ovo, morat ćemo da ponovimo. Kako mi se ne usije? Što je najgore, dan pred nastup, umesto da me zovnu 15 dana pred nastup, oni me zovu dan pred nastup i onda su ne ljuti, ali tužni. Pevačica nam je otkrila da li mnogi zovu njenu ćerku Nikoliju kada ne mogu da dođu do nje. Sada je ona interveniše sad za naslovne strane, ona interveniše za mesto, pošto ja se isključim, ja isključim telefon i mene nema, onda oni to, ovde su pa pola sale njene drugarice i drugovi. Da. Tako da Nikolija je nadrljala. Poznata youtuberka i influencerka Kristina Kika Đukić oduzela je sebi život zbog nasilja na društvenim mrežama. Zmijančeva nam je prokomentarisala šta ona misli o tome. Tužno, naravno, i žalosno, ali to u svakom slučaju nije od samo današnjeg dana što se njoj desilo. To vuče verovatno korene iz samog detinjstva ili načina života ili okruženje i tako dalje. To znamo. Ali treba naći snage i prevazići, mislim, 22 godine, ne smoći snage da prevazići da neki problem, kakav problem sa toliko malo godina. Žao mi je. Pevačica Vesna Zmijanac kada ima svoj nastup uvek napravi pravi spektakl, zbog čega je bitno rezervisati mesto na vreme jer u suprotnom mesta neće biti, a mi jedva čekamo da pevačica napravi svoj koncert koji je najavila da će biti uskoro. Maša Kostić za televiziju Kurir. Nadam se da ćemo Vesnu slušati još dugo, dugo. A šta to povezuje Anu Bebić i Angelinu, osim što su obe muzičarke, urbane i mlade dame? Povezuje ih telepatija. Kako je došlo do toga da njih dve sarađuju, reći će mi Ana Bebić koja će sada ući u studio. Dobro jutro, Ana, dobrodošla. Izvoli, smesti se. Zdravo. Gde si, školska? Zdravo. Moramo da kažemo da smo mi sa fakulteta koleginice, pa ću se potruditi da budem prema tebi onako profesionalna i objektivna. Dobro mi došla. Prvo te pitam što kasniš. Čekala sam u gospođu da mi stigne da mi pričuva mlađeg, pošto mi je stari u vrtiću. I onda je ona doslovno u zadnji sekund, ono, razmijenili smo ključeve na vratima i ja sam izletila. Stigla si. Da, ali stigla. A svašta primećujem, ali hajde prvo da primetim telepatija. Dakle, spot u julu si izdala jedan i evo sada u decembru. I otkud ta saradnja ti i Angelina? Pa ja da ti iskrena budem, počela sam da surađujem s Radio S-om, ima možda godinu dana, ako ne i jače, i stvarno imamo neku super komunikaciju, super odnosi i ja sam nekako kad smo krenuli da tražimo pjesme na početku, meni se jako dopada Angelin fazon i ona mi je onako sama po sebi jako interesantna, drugačija, egzotična je i muzikom mi je egzotična i ovako izgledom. I ja sam bila u fazonu, ajde daj da nam Angelina pusti nešto, jer vidim da je počela i da piše i da muziku i tekstove, što je stvarno svaka čast. Ja mislim da ne bih znala da napišem 3,5 riječi. Tako da nekako sam bila u fazonu, ajde daj da nam ona nešto radi. I na kraju ona je došla taj dan, pustila nam par demo snimaka i mi smo se svi ono oduševili na tu telepatiju. I ja sam ušla u studiju par dana poslije toga, međutim to me nešto nije leglo. Tako da je interesantno će to biti. Pa taman ćeš onda za drugog sina da naučiš do tada i da mu lepo prezentuješ sve. Ajde, bar on ima neki plus, inače sve ja da naslijedi od Matije i onda bar će imat majku spremnu za školu. Tako da eto, Andrija, plus za tebe. Da, mali plus ovdje da upišemo negdje. Vidim ja lepo tu promjenu boje kose. Otkud to nešto plavi, neki pramenovi? Dobro, dužina je tvoja neka klasična, ali s druge strane boja nije. Nismo te navikli tako. Pa nije, bila sam ja davno plava. Mislim da me se sjećaš kroz fakultet, da sam baš bila skroz blondi. I sad mi nešto
Imam oće da me malo osvježilo i onda sam htjela neku promjenu. Ja imam oće kao da svaki put kad radim spot, ja dođem s novom bojom kose. Ali meni to valjda me tjera to. Onako kad sam rodila i bila kod kuće, neko sam se uljuljkala u tu brown boju i bila sam kao, ok, ne treba meni ništa, moja prirodna lijepa kosa. I onda rekao, daj ti meni farbaj, ne mogu više, dosta mi je da budem obična, daj malo da... I sad sam radila ovo i mislim da ću preko ovoga da prebacim opet neki narančasti preljev ili roze, mora malo da se igram. Jel se sviđaš svojim momcima, trojici takva, sa plavom? Pa sviđam, najslađe mi kad se tako uredim, našminkam, onda Matija moj dođe i kaže, mama, baš si lepa, i onda to ću srce da ti pukne kad ti tako nešto kaže. Ali vidim da se pa mi onda sve nešto dira kosu i tako, bude mu interesantno. Ali ja sam njima uvijek lijepa, znaš ono. Mojima kući sam uvijek lijepa, to mi je najbitnije. E, pa to je zapravo i najbitnije. Ali negde razmišljam kad sam ti pitala momcima šta ti Ivan kaže, jer ne vole nešto muškarci da baš žene često menjaju boju kose. Zato ono što je kose se mijenjaju. Pa kaže Ivan. Pa dobro, moj muž je promijetio moju promjenu kose. E, to je plus za njega. Da, pošto 90% muškarci, nešto je drugačije, ali ne znam šta. Primijetio je moj i sviđa mu se. On je meni rekao da ona... Ja mislim da muškarci nekako uvijek najviše vole kad žene imaju ispeglanu kosu. To sam vidjela na primjeru mog muža i vidjela sam na primjeru mog rođenog brata. Ja njemu, ja napravim neku ludost kose i ja budem u duša, vidi brate ka... Ana, najbolje ti kad je ravna kosa, ja ne znam šta radiš to od sebe. Tako da mislim da oni prosto samo vole da to čisto, uredno, mirišljivo, kad prođete pored njih da im miriše. Moj muž svaki put primijeti, oprali smo kosu. Građanja, subota je. Znaš kao, subotom se pere kosa. A koliko sad uopšte imaš vremena, šalimo se naravno, koliko imaš vremena da vodiš računa o svim detaljima na sebi, pošto imaš dvoje male dece, tu je naravno i ceo taj porodični život, tu i muzika tvoja, koliko uopšte imaš vremena? Pa ja nekako imam sreće što pritom imam pomoć kod kuće, tako da mi je to stvarno plus pored toga što mi je moja mama daleko od mene i baš dvoje mama mi dolazi sada i tata ovdje, poslije fazom 2 godine, će mi biti kod mene 5-6 dana, tako da jedva čekam. Ali nekako ja to sad, dok su mi oni bili skroz mali, iskreno nije mi se uopće dalo ništa. Doslovno bila sam od jutra do sutra u trenerci, sa ćubicom na glavi, na vrhu glave i ćao, bez šminke i slično. A sada nekako imam osjećaj da svaki dan imam potrebu da se malo našminkam i sama sam odmah, iskreno da ti budem, odmah sam zadovoljnija. Iako ja budem kod kući, ja kad se pogledam u ogledalo, to liči na nešto, odmah mi je nekako drugačije, da ti iskreno budem. Tako da mislim da sad, već nekako kad oni ovako malo i rastu, kad ja malo pokušam da se vratim u neki svoj džir, iskreno vidim da imam potrebu da se sredim i da budem fina i da nemam više ono, a onaj moment ja imam dosta neke garderobe koji čuvam, a to ću kad budem izlazila, a to ću za posebne prilike. Sada više nema posebnih prilika. Sada sam u fazonu daj sve da nosim, da iskoristim, jer garderoba koja stoji je potpuno neisplaćena i slično, tako da žene, ne držite ništa u ormaru, nosite sve, budite lijepe. Čim ste vi lijepe, bit ćete uvijek zadovoljni. Biće zadovoljni ljudi oko vas, jer vidjet ćete da zračite drugačije i to je to. Pošto si mi pomenula, lepo kaže, vraćam se u taj neki svoj džir. Koliko danas ima mesta za muziku koju ti voliš, koju ti pevaš, u trenucima kada možda je neka druga muzika u tom smislu popularnija, kad kažem neka druga, mislim na folk, mislim na trap, rap i ostalo. Koliko ima prostora za muziku? Pa iskreno mislim da ima prostora. Mislim da mnogo fali pop, onog čistog pop, čiste pop muzike. Mislim da to dosta fali malo na našoj sceni. Jako mi je drago što je sada mlada generacija dosta i vratila taj fazon, ono čisti neki pop. I to mi je super i mislim da ima prostora. Ovo je stvarno nekako, cijeli naš Balkan traži tu neku muziku. Ja ne mogu samo da se fokusiram samo ovdje na Srbiju, ali prosto mislim da je to dosta šire, da je publika dosta šira ovdje kod nas i da imamo stvarno mogućnost da je vratimo na velika vrata. Samo što treba malo više, jel ti ga, treba malo više vremena. Meni svi kažu, ja kažem, jao, meni kao, jao, nije pjesma dobro prošla, meni odmah, ja sam polu depresiji. I onda se razmišljam, ok, mene stvarno dugo nema, mene publika treba ponovo da upozna, moj put je malo teži. Muzika ta odmah nije na prvo slušanje, prosto treba malo prostora da je skapiraš na koji način i šta. Tako da ja se stvarno nadam da će ona da pronađe put i mislim da ima svoju publiku. Ali signali su SOS za ljubav, taj dim cigarete što ti...
šaljem ja. E, dobro je naučila. Bravo, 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 dobro je. Pošto si rekla da nisi, ali vidiš da jesi. Da, ovo je refren, znaš, to refren je. Ali mislim da će biti večeras genijalnog izmišljanja teksta, ali nek se publika na to pripremi, ja sam uvijek tako spontana. Ne, vlada dobra energija, bude dobro, uprkos tome što ako kažeš nekada reč neku, pa Bože moj, zaboraviš, ali nije možda samo do toga, nego je ta neka energija. Da, ja iskreno mislim da ni, ono, naravno, muzika, pjevanje i taj svirka, mislim da jeste, naravno, 40%, ali energija, mislim da treba da zauzme 60% tebe i cijelog tog fazona, jer prosto ljude povuče tvoja energija. Ja sam svjedočila toliko momenata, toliko pjevača i pjevačica koji nisu baš na zavidnom nivou pjevanja, ali imaju toliko genijalnu energiju da mene uopće ne zanima to što oni pjevaju. Meni je tu dobro. Ko ti je to? Koga si, na primjer, sad kad spomenu? Nemoj da me vučeš da jesu. E, dobro. Onda rekao, ajde da pitam, pa ti ako kažeš, kažeš. Hvala ti. Ne, ja generalno stvarno poštujem svaku vrstu muzike i sve pjevače. Mislim da su tu zbog toga što su dali jedan dio sebe možda na drugačiji način. Jer nismo svi genijalni pjevači, nismo svi, ne izgledamo svi genijalno, ali svi pridonosimo nečim svojim da bi bili tu gdje jesmo. Tako da, eto. Da mi kažeš za kraj, imamo još 30 sekunde, šta spremaš za 2022? Sigurno znam da već nešto krčkaš. Da, krčkam, naravno. Ja sam sad krenula skroz nekim dobrim putem i to će tako, ja se nadam da će to tako ostati i 2022. Da. Što je čudno više. Proleti ja sam ovako. Još ostala, ono, znaš, 2005. 6. spremamo generalno, stvarno sad sam krenula malo da idem po studijima da slušam pjesme, tako da još uvijek nemam ništa konkretno. Mm-hmm. Ali ja se nadam za 3-4 mjeseca da će to biti jedan lijepi period da pronađem nešto idealno za sebe. Opet nešto drugačije, tako da iskreno jedva čekam i ovo je za mene novi početak. Pa ja ti želim da na tom novom početku eksplodiraš i da to bude onako baš kako si zamislila. Hvala ti puno, hvala ti na ovom divnom gostovanju, živala sam, ti si predivna. Hvala ti. I naravno svim gledaocima želim čestitati 2021. da svi budemo prvenstveno zdravi. Jel, svi smo se susreli s ovim što nas već muči jako dugo. Nadam se da će uskoro da se završi. Naravno da svi budu što sretniji, uspješniji i naravno prvenstveno zdravi i sve ostalo će da dođe. Hvala mnogo, Ana. Hvala ti na ovom gostovanju. Dakle, bila ovo Ana Bebić. Slušamo naravno njene nove pesme, a gledamo i redakciju. Jeste petak, sutra malo odmorite sa najdražima i najbližima. Onda se gledamo od ponedjeljka od 7 do 10. Naravno, kafica i pratite redakciju. Prijetno!